Dobar dan, dobrodošli na kanal Kurir Televizije i još jedno izdanje emisije Divan Show. I ove nedelje, kao i svih prethodnih, bit ću vaš domaćin, a i ove nedelje sam vam pripremio sjajne goste, odličnu zabavu i kako već volim ustaljeno da kažem možda malo i dosadno, ako imate bilo koju muku, problem ili bilo šta, ostavite po strani jer sledi dva sata dobrog provoda i uživanja. Ako mi ne verujete, u nastavku vidjet ćete ko sve i šta očekuje danas. Zdravo, piše Cimer. Zdravo, zdravo, zdravo. Znaš, pa ovo, pa nam. Da. Ali to je Ljacko. Ali Ivane, voditelj bi nešto da kaže. Ne, ne, samo neka završi. On bi to, ali ne, učutao si zato što bi nešto da pogasi, pa mi se to sviđa. Pa, vidite, smo mi u emisiji. Da. Šta je bilo kao? Gde da stavim ovo ovako na glavu, ovako? Da. Ne, druže, ne. Ja krenuli smo sa tek je 12 sati, a gde su 12 sati, tu je 200 na sat, a gde je 200 na sat, tu je naš sjajni Ivan Gavrilović. Dobro ti meni došao. Dobar dan, ime. Šta radiš, šta ima, kako si mi? Evo ja, kao običan, 200 na sat, putovanja, tamo vam. Mogu mi da smo došli kod tebe emisiju. Pa treba, mora. I malo da se pohvalimo sa svima onima što smo radili do sad. A, pa pričat ćemo. Imamo dobrih dva sata družine, tako da... I mnogo mi je drago, ovaj emisija ti je super i to moram kažem. I samo napred. Hvala ti. Izvoli, tvoja pozicija ovdje je udobno smesti, da ja prozovem i ostatak ekipe koja je danas sa nama. Tu je i Baki Be Free. A, gde si joj? Dobro mi došlo. Poštovanje, dobro te našao. Kako ste najavio? Baki Be Free. Kao da krenim neki ring meč, nešto. Pa dobro, ti lepo to najavljaš, kako da ne. Uigran se, ti si to sve praksovao. Tako da si sada broj 1. O, hvala ti. Za mene da, s obzirom kako je kratko, za kratko vreme si napravio bombu. Hvala ti. Samo jedno light pitanje za početak, Beograd ili Banja Luka, gde je sad? Pa sad je trenutno, to je trenutno, traje to trenutno skoro 5 i nešto malo ove godine, ali nije mi to daleko. 300 i nešto malo kilometara, to ti je oko 3,5 sata normalne vožnje, autoput je dobar. Tako da brzinski sam u Beogradu, kad god hoću mogu da dođem, nije problem. Hvala Bogu. Sada sam tamo vezan, porodično sam tamo i onda je to tako. Važ. Pričamo o svim aktualnostima koje imaš. Udobno se smesti. Hvala. I da prozovem i naš sjajni dvojac. Ne idu jedno bez drugog. Ne idu. I takvi ih i volim. Sani i Natalija, 3KFX. Jo! Zdravo. Ćao, Gaja. Hello, baby. Zdravo, dobar dan. Dobar dan. Ćao, piše Cimer. Zdravo, zdravo, zdravo. Šta radite? Samo na tepihić da ta lepota dođe da izdruže. Evo. Šta radite? Kako ste mi? Pa evo, došli smo malo da se družimo. Tako, u paketu, svi. U paketu, svi. Da čujemo šta ima novo kod tebe. Pa ja da čujem šta ima novo kod vas. Verujem da ima. Ima svašta nešta. Ima. Pa ništa, ajde onda da se smestimo pa da krećemo. Može? Ajde, može, naravno. Moji dragi gosti, ja udobno smo smestili ovde u mom dnevnom boravku. Veselo, kako sam i očekivao na samom početku. Kako ste, drugari? Ajde, Ivan, od tebe ovako, s desne na levo da idemo. Šta ima? Kako si? Pa dobro mi, kako smo zajedno. Pozdrav si jednom večku. Kao što vidiš. Natalija mi je pitala da li je pametno bilo ovako da okupim ovu ekipu. Ne, nisam rekla pametno. Nemoj da izvučiš moje reči. Koje reči je bilo pitanje? Bilo je samo, a joj, nisi ni svesna na grabuci. Da li si siguran? Da, da li si siguran da je ova kombinacija najbolja zbog tebe? Da, tako da ostanite se nama do kraja i vidjet ćemo. Ivanče, šta ima? Pa šta ti kažem, mislim, toliko toga smo prošli svi zajedno. Ne, ja se bojim da ćemo mi nosa se smijemo i da nećemo ništa kažem. Što se bojiš, meni je to super. Pa to jeste super. Tako da ovo se smeje, vidiš ima... Ne, ne, malo nam je nezgodno, možemo skloniti ovaj jas. Sklonite. I on je malo bio neinformisan, zato se smijemo. Ne, smijemo se nešto oko... Nešto nam je neopravo. Evo, sad je već ono, vidi, možda spavaš. Opušteno je koliko zubaraju. E, pa to, nema, prvi minut bitno je da se lepo slika. Kad se lepo zubara, molite, pohvali bakera. Mi se izvinjamo što kvalim. Strašno, e, šta rade ovi ljudi? Ja mislim da će Stine kod ostaši. Dobro, ajmo sad kada. Znači, kod tebe nema ništa nova, ali tako? Da, ima svačno. Ima nova pesma, doduše nije toliko baš nova, ti je Rastko. Da, ima to, praksa sa nama, pa idem onda, idem, radim non stop, radimo zajedno non stop, onda nastupamo i sad radim neke nove pesme. Uvek smo mi neko povezani, evo, od nas svih, pa Kusa koji isto daje deo naše ekipe, pošto je bio sa nama, sad je glavni glumac u filmu Jay, Natalija, inače,
Moja stara simpatija, to sve nagradi. Pored ovog nikad nisam mogao, niti ću moći. To je tako normalno. Mislim, mi se tu uvek zezamo, sve to super. Mi nikad ništa nećemo ozbiljno da kažemo, nikad nećemo. Ništa pametno. Neozbiljno. Ali bitno je da postoji simpatija. Ali oni misle smo mi neozbiljni, u stvari mi smo preozbiljni. Sve ono što smo radili, to je preozbiljno. Svako od nas ovdje je preozbiljno. A mi smo mladi duhom, to je najbitnije. Ali se zezamo i dan danas tako da nismo opterećeni sa tom nekom slavom. I to sve, misli, sve smo prošli. To si dobro rekao, da. Od glave do pete smo prošli, znači i putovanja i mnogo, mnogo ljudi i hiljade, hiljade gledalaca i tako dalje. Tako da nismo ništa opterećeni to nekom, znaš, ovo je sadašnje nekom slave neke, znaš, ono, u stvari, slava je ono što smo mi proživjeli ono, u naše vreme. Mislim da je bila mnogo kompetentnije nego sad. Znaš. Sani, Natalija, šta radite vi? Šta ima novo kod vas? Pa i oni samo šljakaju. A kod nas, šta je novo kod mi smo jedno došli kod tebe u emisiju. Dobro. To je novo. Iz prostog razloga što, ne kažem sada mi sad ubijamo sad posla, ali valjda nam teško padaju ta putovanja i onda, verovao ili ne, ovo sad, posle duže vremena smo čak i došli do grada. Odlazimo jednostavno tu nešto najbliže do Zemuna, odradimo šta nam treba, kupimo šta nam treba i to je to. Da, baš smo se nešto, da kažem, ulenjili, baš što se tiče svega. Baš smo juče pričali upravo to što je rekao, dosta putujemo i onda smo dosta u kolima i nekako sad kad mi kažeš da dođem nešto do grada, ja kao, ako ne moram, nemoj. Ali naravno, zbog tebe sam morala da ispoštujem, naravno, zbog mojeg čitara. A i dobra ekipa, zato. Nisam ih dugo videla, da, i baš mi je onako drago sad što se ovako vidimo. Neviđeno, pazi, ovo je kao da smo... Baki, on reklamira zube bloke, se, znaš. Da, da, vidim nešto, da, blještim i puno tamo. Vidim nešto za štadjer. On stvari zube, aha. Lepo se. Da. Jevi, zistavio ove zlatne zube, plekane zube. Kljove sam radio. U Bosni ili u Srbiji? U Bosni. Jel samo... Banja Luka, tako. Samo povoljnije nego ovde? Pa, tamo je sve povoljnije. Jeste, generalno život. Generalno ovde je 100 evra, je 100 evra. Tamo je 100 evra, 200, kao 200 evra. Pa idemo u Banja Luku. Sve je upola, ono, bukvalno, sistem... Dobro, sad su malo čitice drugače, podine. Malo, ali opet... Ali opet jeftinije, da. Sve je okej. Okay. Uglavnom je totalno drugačije. I mogu da kažem, kad bi mi sad neko rekao da ću ja pre ne znam koliko godina da dođem tamo, da će neko da me odvuče, da će to biti moje mesto gde ću ja da živim, mislim, koliko ću da živim, to niko ne zna. Sam Bog zna, ali dobro, ja sam neko ko je hiperaktivan tip koji je pun energije, ja ne mogu da budem jedno mesto. Mm-hmm. Mene ne drže mesto i onda nekako, klinci su me, dobio sam jedno dve nanogice od klinaca, ova treća nanogica mi je žene za vrat, tako da... mislio sam, u stvari imaš tri, imao sam toliko izolacije u životu, toliko sam imao tih, kako da kažem, s druge strane života, taj život neki moj koji je bio. I onda nekako sam to izdržao. Ovo mi je mnogo teže. Mm-hmm. Znaš zašto? Zato što sam, kako da kažem, napolju. Nemam stražare, nemam oko sebe neki ko komandire ili već koga da me ovaj sprečava, da imam tu taj širok krug. Imam ga u stvari, a kao da ga nema. E, a sada ako se slažete, ja bih volio da pogledamo prilog u kome ima i Zemuna, verovatno, i Beograda, ima i svega onog što se dešavalo u proteklih nedelju dana u Beogradu. Anđela Jovanović, ćerka glumačkog para Dragana Gagija Jovanovića i Branke Pujić, udala se za svog izabranika, atletičara Mihajla Dudaša, a mladenci su bajkovitu proslavu upriličili na jednom salašu u Krčedinu, na kojem su napravili tajno venčanje i gde su se među zvanicama našli samo odabrani. Brojne zvanice uživale su u scenama između dvoje zaljubljenih, a posebno emotivan bio trenutak kada je Gagi Jovanović zaplakao vodeći ćerku ka budućem suprugu, čiju mu je ruku i simbolično pred oltarom predao. Veliki broj zvanica došao je na slobinu rođendansku žurku, a među njima se našao i čuveni Baja Malik Ninja, koji je Radanovićev dobar prijatelj. Prijateljstvo, odavno, još od njegovih tinejdžerskih dana. Slava ističe da obožava vaše pesme. Koju najviše voli i koji ćete mu večera svi otpevati? Voli pesme moje koje sam ja pravio i drugim pevačima, pa često i peva. I samo jedno srce voli Džaba Zlato i Dukate, a voli moje, sve moje pesme. Šta je Baja Malik Ninja Slobi Radanoviću poželeo za rođendan? Šta da mu poželim, još jednog sina i ćerku.
Milica Pavlović izbacila je svoj peti studijski album Love i time najavila svoj prvi solistički koncert u Beogradu. Album je prvobitno bio nazvan Kučketina, međutim u poslednjem trenutku pevačica odlučila da promeni naziv u Love, a u nastavku nam je objasnila zbog čega. Koliko znam da mnogi me vide kao Kučketinu, zato što prvo moj najbliži mi govore jako si oštar kada pričaš i ostalo, ja nemam taj utisak, ali verujem im. Ja u tom momentu kada sam govorila da će se album zvati Kučketina, nisam imala pesmu Love. I onda kada je Dejan Kostić napisao taj deo, pošto su Ljilja Jorgovanović i Dejan radili tu pesmu zajedno, mislim on je radio muziku i deo, veći deo teksta, kada je napisao na 11. avgust zove Love. Da ti javi da si živi, zdrava, mrtva, kaže, a pazi ovaj deo. Ja digla sam ti cenu, kretenu, obezbedila te zauvek. Ispala sam frajer u svemu, ispala sam čovek. Kaže, ono si ti. Iskoristila sam to što se pesma zove Love, da onako, naročito ženama i svim drugima, pošaljem poruku, probudite tog lava u sebi i svet je vaš. Imamo rubriku koja se zove Retrospektivan. Da. I hajde da krenemo sa igricom. Može? Može, igrica. Sad? Ivane, ti si prvi. Vraćamo se u daleku 1994. godinu. Pustit ćemo sad jedan snimak pa da vidimo na što te asocira, kakve su to uspomene, već si se skupio. Vidjet ćemo o čemu se radi. Može? Može, sad se skupim, to je lepo. Sad ćemo svi da plačemo. Ivan Gavrilović, koji kaže, pevaj! Draga publiko, samo da vam kažem, drago mi što sam došao i što imamo naslednike ovde, Ivana i Željka, evo na aplauz! Ime, kakve uspomene ovakve snimci? I Jackson je tu i svi, misli, šta ti kaže? To je jedan od prvih meni izlazak, onako, to je početak turneje, što kaže Baki, folk metar i to je bilo na stadionu Železnika preko 30 hiljada ljudi. Si tada izašao iz Funky House Benda, tako? Da, da, i napravio sam svoj prvi. Bio početak, pevaj, pa da. Pevaj i Gagi Đusko sa mnom baš. Da. I to je eto taj neki prvi dodir, onako sa tolikom količinom energije. Sećaš da je bilo ovo? Da, da, na stadionu Železnika, kad sam napravio. Što te pitao? Mali poljud bio prelep kod Juse, pokojnog Bulića, sad Ace Bulića i tako. Tako da smo imali taj Džej, ja mi je najavila, Džej nas je podržavao. I tako hoću da kažem da te starije kolege su zaista bili se. Ja sam vidjela sa Jami tada. Ozbiljno? Da. Eto viš. Bilo je lepo. Bakija, verujem da je bilo jako lepo i ti kad si bio na prvenstvu u plesu. Prvenstvo je bilo u Domu omladine 90. ili pre raspada Jugoslavije. Ajde da pogledamo pa da prokomentarišemo. Ajde, to je u Johnny Walkeru, u ratnom Domu omladine. Đole, Gagi i evo. Ajde, šta smo imali prilike, vidimo na svijetu. Ovo je bilo prvenstvo Srbije. Bilo je prvenstvo Beograda u Johnny Walkeru. Bivša diskoteka preko puta skupštine, Johnny Walker, ne znam Miloša, mislim, tako? Oni su bili vanzemaljci. I tada smo se bavili svi plesom i nama je bio ples, kako da kažem, život. Mi smo to radili, ljubav nam je bila ples, muzika, to je ta strana muzika i onda se organizovali ta takmičenja, prvo je bilo prvenstvo Beogradu, Johnny Walkeru. Sad ne mogu setiti ko je pobedio, da li je pobedio Gagi ili ne, ili Dejan Levaja, ne mogu setiti. A onda je bilo prvenstvo Srbije. Da, Levaja bio i bio, kako se zove onaj, Vajs. Vajs, tako je, neko od njih. A onda je prvenstvo Srbije bilo u Domu omladine. Znaš da je Domu omladine? Kako ne? Kako se sad zove, ja ne možu se promenilo. Pa isto se zove. Ne, možu se promenilo, ne znam.
Uglavnom u Beogradu je bilo prvenstvo Srbije, Dom omladine. Da nije neka banka. I ja sam tu bio osvojio prvo mesto. Tako je. I to takmičenje, eto, tako je bilo. Bila je samo muzika, nam je bila to, plesna škola, džuskanje, to nam je bilo na prvo mesto. Ludilo. Sani, Natalija, ajde sad da vidimo vaši neki početci, kako su izgledali. Nisu baš početci, ali početak dominacije neki, kao Trike Fix, recimo. Da vidim šta si izabrao. Oj, mlati. Kakav je ovo što... Ti. Pričali smo nešto dok išao snimak, ali ja ne želim da verujem u to što si rekla. Šta? Da je uvijek kontra. Pa kontra. Uvijek kontra, jer smo uvijek nešto bila kontra. Sani uvijek nešto je išao levo, a ja uvijek desno. I kao što vidiš i na snimku, ja jedina... Svi idu levo, a ja idem desno. Ja, pazi, ja sam i zaboravio da sviram profora gitaru. Ali, eto, to je stvarno početak, da kažem... Trike Fix grupe, ja sam zamišljala uvek da budem kao Salt and Pepa, En Vogue, taj fazo neki, da imam sa sobom kao dve devojke koje pevaju. Ali eto, nije mi se obistinila ta želja, ali mogu da kažem da... Još bolje. Sve češće u poslednje vreme se organizuju i te tematske večeri i 90-čak budu i festivali. Šta misli, je li to zaista tolika neka žal za tim periodom? Ne. Kad je muzika u pitanju ili šta može da bude? Pa ljubav. Ljubavni tekstovi, ljubavne pesme. Ne mogu sad da kažem neko bolje vreme. Mislim, to vreme je bilo strašno, da kažem, što se tiče života. Ali valjda su baš zato i pesme bile. Nekako je ljubav preovladavala. Sada više toga nema. Gleda se sve materijalno. Da li neko ima dobra kola, dobar sad, da li je dobro obučen, da li je to markirano, nije. Nama to, evo, i dan danas nije bitno. Mi prosto živimo od ljubavi, od tih prelepih tekstova. Ja zaista... Danas, da dodam ovo za tekstove, to kaže da su tekstove. Danas sam bio sa jednim kolegom mojim, sedi na piću i mislim da je neko od ovih pevača novi tekst, nova pesma neka, koji je izdao ceo album sad, da ovaj, kako zove, s maskom što ima na glavnom. Devita. On i još neko, mislim da je vojaž neko, bio sam sa devojkom u ovom gradu, pa i u drugom, i, znaš, pa ovo, pa na... Znaš, tekstovi su ja... Pa droga, pa na... Sve drugače, da. Znaš, ono, ali, mislim, nisu oni krivi. Ova generacija, čovječ. Ova generacija to traži. To klinci sad traže. To klinci traži gde je ko primila patka, patiće, razumeš, ovi oni... Uzmi me, uđi u mene slobodno, lepa vrena, uđi slobodno, razumeš? Vidi, mislim, takvi su im tekstovi, takvi su oni, onda kao neko je njima kriv. Mislim, sad nemamo da ulazimo u onu drugu priču, znamo šta se deša, kakva nas je situacija snašla unazad ovih mjesec dana. Sad su ono svi krivi, a u stvari šta muzika, pa takvi tekstovi, to ti klinci traže to. Tako je. Evo to naš ti... Ali vidi, nije plasiraju to. I 8 godina se plasira tako nešto zadnjih 8. Ali plasira se takva pesma. Tako je, ali televizija koja plasiraju... Naši tekstovi, naša muzika nije bila takva. Ali televizija koja plasiraju to, recimo, znaš šta ja moram... Zumeš, to je realno pričamo. Ne možeš ti da pustiš, da nemaš recenziju i da se na sve pesme priča o kokainu. Razumeš, o seksu, o drogi, o pištagu i tako dalje. Alo, Moby Dick imao kralj kokaina. Ma to je bilo protiv. Ali pointu teksta, ne, znaš što je pointa teksta? Pointu teksta protiv toga, bre. Tako je, pa to. A ovo nešto drugo. Ali onda se prvo, onda kao da su oni manekeni toga što rade, razumeš? Kaki manekeni, druže, oni... Kada su... Da. Znači, tekst upućuje lošu poruku, daje. Ja ako kažem, hoće se onda džuskam, znači mi džuskamo ti. Kažeš hitnu pomoć, ovo ono zbog njega, znači ona je bolala. Iako kažeš koga ona voli, olovna ruka, razumeš? Ti znači što je jebiga si volao nju, najviše neki majmuni i tako dalje. Ne mogu da kažem da u tim nekim, da kažem, tekstovima prošlog vremena nije bilo. Bilo je ih, ali... Nije bilo tako, ne. Pa dobro, reći ću ti posle, neću sad da prozivam, da ne budem u novinama, ne želim uopšte. Molim te, prozove. Je, Ivan, jedva čeka, vidi ovo. Nisam, trenutno nisam u fazi ovoj svađe. A znate koja je jedna od najvećih hitova sad koju klinci pevaju? Od Baje, Koktel ljubavi. Ona i ja, ja i ti u Koktel ljubavi. Dobro, eto, na primjer, to sam... To je super. A šta, tebi to dobro? A šta je to? Ne, na primjer, bilo je drugo pesma. Pa trojka. Pa to što ja sam pričao, to dobro pesma. Šta, Koktel ljubavi, to je super, šta? Ona i ja, ja i ti u Koktelu ljubavi. A ne, kakva je to pesma, bre? Daj, nemoj za s***a, te ljakse. To je hit. Da. Ali to je ljakse. Ali je u drugom kontekstu isto ovo s čemu sada klinci pevaju otvoreno. Čekaj, bi ti pevao to nekad, bre. E, ne mogu da zovem kolegu da ga pite, izvini, kako si rekao, ne mogu se setiti pesme. Neko je pričao u svakom gradu, pegam neku devojku.
Tako nešto ide pesma neka. A ne samo to, nije važno to, nego ovo koktel ljubavi. Kaka moram, sire bre, ko je pisao tekst? Pisao sam ja pre neki, pre jedno. Daj bre, namo se pravio smisao pesme Hitna pomoć. Evo, na primjer, ja nisam ukapirao. Ti nisi znao da se obraćam drugom frajeru. Nisam uopšte znao da se Natalija obraća drugom frajeru. Sa drugim vreme ubila. Ali ja imam još jednu veću foru. Hitnu sam pomoć zovila. Zovila. Neko je zvao. To sam ja godinama pevao zovila. Meni što uklapalo zovila, zvala. Ili zora kuca. Ne kuca, nego puca iznad grada. Ja nisam isto ukapirao to. Puca. Znate kada puca. Da, znači... A logičnije da kuca. Ne, ali bolje malo. Znaš ono kad kaže puca, vidik, puca. A, ovo kuca, znači prošlo noć do zora. Bilo je tih metafora, bre, vezane za seksi. Tako da, je bilo lepo. Mače moj, ti si bog. Kad pogledamo realno, nešto smo mi, teksti su mnogo i drugačiji. Ne, bili su lepi ljubavni tekstovi. I nije bilo tekstovi, ne možete navoditi. Ali svako vreme ima svoje vreme. Ali dobro, da, ne možemo mi sad. A ja bih sa vama da se vratim u te... Ja bih sve pogasio da niko ne postoje. Ivane, voditelj bi nešto da kaže. Ne, neka završi. Ali ne, učutao se zato što bi nešto da pogasi, pa mi se to sviđa. Vraćamo se u 90. ali putem ankete, posetioci Espresso portala odgovarali su na neka pitanja. Od naših dragih kolega, da vidimo, nekoliko pitanja je bilo, pa da vidimo kako su glasili pitanja. Prvo je bilo, zašto je muzika 90-ih i posle 30 godina dalje aktuelna? Prvi, zbog dobre i kvalitetne muzike 15%, zbog ritma koji nikog ne ostavlja ravnodušnim 36%, zbog emotivnih tekstova u kojima svako može da se pronađe 21% i to je bilo nešto najlepše u toj dekadi 26%. Zbog ritma koji nikog ne ostavlja ravnodušnim, najveći broj ljudi. To je ta ritam muzika. Upravo, ritam. Pa dobro, ritam i tekstovi. I tekstovi, da. To je to otprilike što smo rekli. Imali smo još neka pitanja, da vidimo šta je sledeće. Da li danas rado posećujete klubske večeri kada se pušta muzika 90-ih? 52% da, 47% nešto ne. Pa dobro. Pa lepo, da. Ja sam u ovih 52. Vi? Pa znate šta, ja najbolje da uđete na naše Instagrame i da pogledate da li je to 52 ili je malo više. Malo više od 52. Tako da, što se nas tiče u našim klubovima u kojima mi radimo, uvek su puni klubovi i iskreno da vam kažem, sve pesme 90-ih i 2000-ih su jako, jako popularne. Da li je to zabavna muzika ili narodna muzika ili čak sad je počela i strana. Čak sad vidim da se vraćaju i 80-te, što je meni jako drago jer sam ja odrasla na toj muzici pop i rock. Tako da, što se tiče publike, te mlade publike, ja verujte mi da sve pesme znaju. I od Ivana, i od Bakija, i od Trike Fiksa, i uopšte od naših kolega. Tako da ja mogu samo kažem da sam presrećna kada vidim dete koji ima 13 ili 12 ili 11 godina ili 16 da pevaju Hitnu pomoć ili 200 na sat ili Olovnu ruku. Mislim, da li ima nešto lepše? Nema. Tako je. I ne znam zašto se stalno u tim 90-im spominju, na primjer, da kažemo, ajde sad smo mi ovde. Godine. Ali uopšte, ljudi, sve pesme skoro iz 90-ih, Nino, Dragana Mirković, Lepa Brena, Seka, mislim, to su pesme koje su bile popularne, stoje, koje su i dan danas popularne. Tako da ja ne znam zašto je stalno neki atak na zabavnu muziku. Meni strašno smeta. Mislim, hvala Bogu, mi još uvek se držimo dobro i trudimo se stvarno i treniramo da bi mogli da izdržimo te nastupe. Ali hteo sam da kažem, na primjer, to neko poređenje, zašto nikad niko nije pitao, na primjer, Lepu Brenu kad dođe na koncert ili ne znam, evo, da kažem i Dragana Mirkovića, ja sad spomenu njih dve jer ih lično i poznajem. Ali nikad nije bilo pitanje da li imaš toliko godina ili nemaš, nego da li imaš hit ili nemaš. To je isto sad i kod nas. I sad, ne znam, par puta se dešavalo, ja, pa dobro, vi ste kao iz onog vremena. Mislim, ajde da... Skog vremena je Šaban Šavolić, iz kog vremena je... Negde u grubu 90. se smatruju dance muziku. Isključivo dance, tamo se nešto tu kao... Skog vremena je pesma. Skog ste vi vremena, mi smo iz vremena tog i tog i pevaju nam se pesme i dan danas. Reću ja nešto što mislim da je realno, vidi. Pesme koje su tada pravljene, aranžmani, tekstu i sve u globalu pričam, muzički pravac taj koji je to vreme zahvatio, ta groznica, to je ostalo. To je dokaz da takva muzika više se ne pravi. Ne radi se tako. Pesma nema rok trajanja. Da, i pesma dok se sluša, ali vidi, to se godinama i još se sluša, znači da su pesme žive, a i mi smo živi s pesmama zajedno. Tako da, dok su pesme dobre, zamisli da se ne slušaš, mi rekao, pa gde je ovaj? Ne, ja sam tu.
ceca kaže... Ne, ne, ali mi sad recimo pričamo o tome, ali te pesme se pevaju. Mi smo pevali u studiju. Ovo je kad je pevao... Koga ona loži se znam, na koži to osjećam, jer ruka je ona. I onda drži taj ton, hoće da umre. I on mu kaže još, i još, i još. Ja pevam, ja gođu s tobom da džuskam. On mi kaže, ne, moraš više. Pa gde više je? Ali kaže, tad ima, tad je pesma zvučnija i tako dalje, tako dalje. Znači, mi smo se trudili da to, nije samo randig i nam volda lom nešto. Dobro. Ma šta, to je okej. Ono, vrtiš ove naše, ove današnje starlete, što džuskaju po tim spotima i to sve. Dobro, imali smo i vi isto to, Ivane. Pa imali smo snimili koreografiju, džuskalo se. Teško je uživo pevati i njegovu pesmu. Džuskalo se, brate, ajde, ja kažem, ajmo mi koji smo javni pevači, poznati pevači, svi, da napravimo, brate, takmičenje zvezde pevača, brate, poznatih, eto. Ja ti gajem 70% niko ne zna da vapa. Mi smo, da kažem... Nema veze, brate. Ja sam, vidi, ja mogu svoje ime ne kažem. Ja ti gajem da smo mi pevači par excellence. Ja sam presrećan. Ja verujem da su i oni srećni. Svi koje nama ostalo ovo, da ljudi dan danas iz generacije, mame, tate, djeca, i dan danas pevaju, to je dokaz. Mi znaš šta više pričamo. Jel slažete da čujemo šta vaše kolegi kažu, šta su njihove asocijacije na 90? Šta je izgleda? Ajde, da vidimo. Ja znam šta je. Pa ne, znaš? Ratatatata. Nije. Ratatatata. Ajde. Mama devojke. Spomenu 90. Šta vam je prva asocijacija i omiljena pesma tog perioda? Da li vaša ili bilo čija? Pa recimo moja Coca-Cola Marlboro su zove. Tad se menjao muzički pravac. Tad je bio, dakle, ako pričamo o narodnoj muzici, bio Južni vetar koji je, dakle, onako baš harao i to je bilo nešto što je revolucija potpuna bila. Posle su se pojavili Doktor Iggy, Moby Dick, dakle, to se u to vreme pojavili, dakle, te neke novi ovaj ritmovi, kao što sam i ja tad, ajde da kažem, bila počela sa Južnim vetrom u suštini, tako je, 91. godine, baš u vreme raspada Jugoslavije. Šta znam, mnogo hitova od Šabana, od Bešlića, od Muslimovića, od Sinana, od Džeja. Sve su te pesme do tad, bar za mene bile vrhunske, ovo sve danas, nemam ništa protiv, ali ovaj, sve to nešto brzo dođe i ode. One pesme žive dan danas. 90. su bila teške. Nije mogo svako ni da peva, sve je bilo drugačije. A sada, ne znam. Ne znam, sada može svako sve. Ja doživljavam prosto najlepše momente u karijeri. To je valjda već pred penziju. Da mi se pesme iz 90-ih pevaju ono na sav glas. Otkači, ma brate. Slažem se s kolegama, da. Ja se slažem potpuno. Ovo su ljudi koji su, ne što ih ja isto znam, lični i svi. Nego su realni, totalno narodnjačke. I svi imaju hičine, tako je. Sve su ovo bili hitovi. I svi koji su pomenuti. I Mirjam se zahvali. Mira je bila, izviš se peke na to. Mira je bila na koncertu Funky House Banda, naš gost. Da, da. I to ništa nije ni tražilo. A Mira hitove tada, Indira, svi. E, sad izvoli. Ne, neću sad. Svako od vas dobije po palicu, jedno tebi, podeli ostatku ekipe. Saniju, ne treba palica. Saniju, treba peti, treba palica. Ne treba. Ne treba, on ima treba. E ovako. Ne treba, da. Imamo palice, sad. Da vam objasnim pravila igre. El može? Može. Ovako, za početak ću da čitam o Bakiju neke informacije ili dezinformacije. Vas troje pokazujete smajlićem ako se slažete da je to istina ili tužnićem ako mislite da sam ja to slagao. I onda idemo tako. Da, šta ću ja da radim? Ti na kraju kažeš da li istina ili... Ja ili na kraju? Ti na kraju pričaš, objašnjavaš. Okej, ja sedim i čekam. Na stanici sam. Za Bakija, na jednom nastupu toliko je para zaradio da je mogao da kupi jednosoban stan u Beogradu. Natalija misli da je to tačno. Ivane, ne vidim, mislite da je tačno. Bakija, je li istina? Pa nije, kako ste rekao, jedan stan? Pa izvini, jedan. Pa nije, jedan, ali nešto pola stana. Dobro, nema da glupo o tome da pričam. To je bilo 90-ti, šta je glupo je pričao? Pa ti si pričao da si 8 mogu da pa ne, ja sam njoj objasnio koliko smo para zaradili. Mogao sam, ali ajde. Globalno. Kažeš, mogao sam, ali nisam debil. Album. Potrošio sam na ribe. Čekaj da objasni samo. Vidite, smo mi u emisiji. Da.
sve vreme. Ali čekaj, a vi snimate, vi ste krenuli. Ja rekao, objašnjavaš, stani malo. Stani malo kafanski svirač. Čekaj, pa stani, vidi, ja sam ne mogu jedan stan, ali bio sam mlad, vrate. Nisam... Nije tad bilo, nije bilo banki, nije bilo ti kredita. Iskreno, ne vidi ga ovaj, pa stani dobro. Nošio je na ribe. Sad, što mora da cinkariš sve odjednom? Čekaj malo, bre. Trošio sam mnogo para. Veruj mi kad ti se kunem. Tad je bilo mnogo para i mislim da će to sve da bude to tako, da će to da traje. Da sam ja razmišljao da će ovo da dođe ovako, čovjek bi seo da ne padne. Da. Ali okej. Reketaši su mu često dolazili na adresu, pa je morao često da se seli. Istina? Nije. Ivane, znaš pouzdano? Nije, nije. Ne, zato što, brate, niko nas nikad nije reketirao u to vreme i ti momci koji su bili s one... Ovo je bilo pitanje za Ivana Gavrilovića. Ne, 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 pa evo... A dugo nije pričao, nekega. Ali su ti momci bili itekako korektni prema nama svi. Je lepo rekao, kao da si ti rekao. Jeste, nikada. Nikad je. Ja znam i o Sani, Nataliju, njima, mi se spojio si našu ekipu koji se družimo i ovako i onako. Brate, gde to da se desi? Nikad nisi imao reketiranje, pogotovo nešto da mi neko dođe... Ja sam čuo da u današnje vreme toga dosta imaš. Treće, Indija je prvi javni nastup imala sa njim kao gost u pesmi Ljubav za ljubav. Natalija kaže da. Da je ljubav za ljubav, od kada nema. Ja to ne znam. Pa nema veze. Ajde ovako ću. Ti kažeš da jeste, šta kažeš ti? Kako ne znaš? Nisam znao. Ili jeste? Je, pa da je. Ali, šta je tu jako bitna stvar? Jeste, ona je imala tad 14 ili 15. Ali nije ona pevao? Da. Ona je tada, pošto smo mi u rodu, strodstvu, treće koleno i ovaj... Olija. Da, bila je... Tada devojka koja je trebala da dođe, ona je čisto nju menjala i pojavila se sa mnom na tom nastupu, TV nastupu i otpevala je sa mnom tu pesmu Ljubav za ljubav, naravno na playback, ali hoću da kažem da sam ja tada rekao da će ona biti jedna od... Pa si ti nju probio? Ali ona jedina, ima još jedna koja je baš popularna. Pa si ti nju probio? O kome pričamo? Ne, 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 ona se tada prvi put sa mnom pojavila. Indi, bre. A Indi? Ne, on kaže neka druga. Pogledaj. Ja sam mišli Indira, bro. Da, ima još jedna pevačica. Jako popularna. Koja je bila kod njega. Indira. Đuskala. I ona je bila u spotu. Ko je Indira? Tanja Savić. Tanja Savić. Tanja Savić igrala kod toga? Da. Jeste. To ne znam. Da, da. To pre Zvezde Granda, pre svega, 90-ih, jel? Da, da. Pa u kojoj pesmi igrala? Šta je igrala? Uda se svetim koja pesma bila. Ja mislim da je bila u... Neke stepenice nešto. Da ne mogu se setiti. Ona je čak i rekla kad je bila na audiciji da je njeno prvo javno pojavljivanje bila u spotu Bakija Bifri. Kad se pojavilo, da, da. A Edita je bila u spotu Da nema me. Ozbiljno? Da nema me! Ne, ne, znam pesmu. Tu je bila u spotu Da nema me. Indija je pevala samo ovako. A znaš ko je bio još u spotu? Ali Indija, evo da poznajemo Indija. Jadil je bio. Ja sam bio. Bilo je on u spotu, a bio je Jadil u spotu Da nema me. Da nema me, isto. Da, da. A u kom si ti spotu bio? Govorim o ljubavi. Govorim o ljubavi. Svašto nešto imaju. Dva, tri. Pa ti si, da ti kažem, okupio pola estrade o svojim. Pola estrade se zajedno smo se družili. Pa to je Baki Bifriće će dođe. E, ostalo ti je samo u sljedećem spotu ja da budem i to je to. Pa ti bi trebao postati. Ti si mi obećao duet. Treba bi dimaš, beruj mi. Vidi ovaj, hoće duet, vidi ovaj, odmah duet. Ena, rekao on. Vidi ovaj što se smeje, nemaj da se zajebaju. Bakiju je više pomogao Gagi nego Đolu u karijeri. Kako mi čudno sediš, Ivan smatra da da, Sani ne, Natalija ne. Ko je upravo ovde? Pa upravo je Natalija. I Sani? Pa da, Đole, pa dobro, Đole je stariji, više bio u Kinti. Više bio u Lovi, prvi je počeo. Jel te ti pomogao? Ako nije, pomogao i tekako, mnogo mi je. Vidi, on je meni nije pomogao finansijski po pitanju albuma i pesama svih u karijeri. Već i u mom privatnom životu, u bitnim momentima, kada je bila bitna odluka gde ću ostati, šta ću raditi sa svojim životom, i on mi je bio jedna velika, velika podrška, kao drugi tate, moram to da kažem. Ovim putem ga pozdravljam, Đole je bio važan faktor u mom životu, prekretnice, da li ću se vratiti na pravi put ili ne. A mnogo je bilo bitno tada da imaš neku, pogotovo smernice koje su mnogo bile bitne. Ja sam bio dete razvedenih roditelja, našao se tamo s druge strane, jer ko zna gde bi završio, ali iskreno ti govorim, ja sam se držao tih tačaka, tih poruke, jasne poruke, moraš to da uradiš zbog
ako misliš da pobediš i da se vratiš na pravi put. On ti je čak pomogao, to sećam, pričao si u Pulsu. Tako. Kad si bio u pritvoru, ili kako se to zvao, kad si izašao kod Dragane Mirković da snimaš sa njom. Oni su snimali spot Dragane Mirković, tad je bio i Sani za pesmu O da, baš tebe volim ja. Ja sam bio tada u Padinskoj skeli, ovaj opštinski zatvor. Imao sam još 4 mjeseca da odležim. Divno. Bravo. Neko je meni došao u posetu. Neko je došao meni i kaže, slušaj, kaže, radi se spot Dragane, ja mislim da je bio Gagi, radit će spot Dragane Mirković, sad Đole je spremao sa Draganom Mirković spot. I on rekao, kad treba, kaže, pa ne znam, bilo 2 nedelje, 3. A meni 4 mjeseca do kraja, rekao, daj da i mi na pijaci, kaže, ne mogu da Lubenicu, kaže, daj, evo Lubenicu, odi do pijaci, ja se vratim, or tako dam Lubenicu i ja se ne vratim više nikad. Kažem ovom, reku, reci ovima da se ne mogu više, vrate, čekaj. I ja pobego, razumeš, pobego. Da, pobego sam, da, pobego i... Ali se vratim. Pazi, pobego, ko da je to Alcatraz, pa sam sad pobego iz Alcatraza. Što najgori i šetao. Ja sam, razumeš, samo otišao, pa da, otišao sam. Snimao spot, zamisli. Nisam se vratio, naravno, i onda mjesec dana sam bio tu, snimali smo tad spot, sećao se Sani, sa Draganom Mirković, i bio sam još ono mjesec, dva na slobodi. I kaže Đole, pa jebote, ne mogu da vodim, mislim, vidi, šta sad idemo na nastup i treba da dođete hapse tu predanom, ja, bolje idi ti odleži, i on me vratio. Idi ti, ja nisam tad ni snimio album, se ubacio me u auto, aj lepo te vratim. Rekao, brate, što sam pobegao? Ma nije, kaže, ti idi, odleži ti 4 mjeseca. Kad budeš došao, napravit ću mi tebi karijeru, posao, nemoj da budeš. Pa mjesec dana sam bio u Samici, u CZ-u sam bio mjesec dana u Samici, vratio se i odležao tih 4 mjeseca. To je bio, to je bio kraj meni, mog života s one strane. Sam morao staviti tačku na sve to. Da jedna pripada mi, da se ne dičim time, moram to da kažem. A dobro, se ja ne dičim, se ima želo, ko voli da idu u zatvor. Tako je. Ne razumem. Ali igrom slučaja, tako je to bilo. Ne ponovilo se, ne bih nikad nikom poželao, nijednom klincu, tako nešto da sad ide, da se kurobeca da voli da ide u zatvor, da on sad bude glavni baja, kada se vi u zatvor, sine, vidi, ja sam kao, što je bilo kao? Ne, druže, ne. Oni bi sad svi volili da žive taj život, a ne možemo, to nije lepo. Nemoguće. Ako smo bili, bili smo, zaboravimo, idemo dalje. Idemo dalje, normalno. Tako je. Sloba, brat. Ovo je toliko prirodno da... Jaaa! Izvini ako mnogo pričam. Ne, nema veze, nego ja izgledam komuta plovka. Ivane, sad čitam informacije o tebi, dakle ti ne mašaš sa tom palicom. Prvo pitanje koje se tiče tebe je informacija ili dezinformacija. Ivanu je bio ugrožen život tokom veze sa Marijom Milošević. Yes! Da! Vidim pakita koji je oduševljen. Jeste. 5 poena. 5 poena. Vidi ga on tužan. Znate ili mislite? Ma ne da znamo, nego sam ja milijardu puta čuo to priču. Beže kroz kukuruze. Znamo to priču. Iz Grčke. Ma beže avionom, vratili ga. Jedva živ, jedva prešao granicu bez pasoša. Dobre, beže. Viš kakve prijatelje imaš? Tebi život ugrožen, oni tako... A nije, oni sad se spasati. A nije, sad je smiješno. Sad je nesigurno. U tom momentu svi su bili tu i hvala Bogu da je to se tako završilo, ali stvarno je bilo opasno. Mi smo smeli da pisne. Tako da ljudi kad nešto kao pričaju, kao, znaš, kao bio si sa njom, pa kao bilo ti lepo i tako dalje, to nije istina. Znam ja taj period kad je bio s njom. To su neke stvari... A šta je bilo tu najkritičnije, Ivane? Da te pitam, šta je bilo tu onda? Kritično je biti bilo uopšte u tako nekom okruženju, Boraze. Tako je. To je bilo mnogo zeznuto. Moraju da laje. Niko nije htio da bude tu i niko nije imao neke beneficije specijalne i to sve. Prosto se to tako desilo. U tom nekom odnosu našem sve je bilo okej. Više smo bili drugari nego što je to bila neka ljubavna veza i tako dalje. Moji drugari, vrate, bilo je pod pretnjom. Ali na kraju, naravno, okruženje i sve to je jako opasno, razumeš, biti u političkom okruženju, razumeš i tako dalje. To ne kažeš, Ivane, što ne kažeš da reći... Bio zaljubljen. Ne, on jeste, mislim, on je na silu morao da bude s njom, bre. Ma, bre, dobro, pusti to, ba, des. Jeste malo, ali on je, vidi, ona mu kaže, Ivane, mora da ideš tamo, mora da ide tamo. Tako je, da. Mislim, nije samo to. Ne, ne, nije. Pevaš, ideš da nastupaš tamo, kako nisi rekao neću? Pa, bilo je jednom, recimo... Kako nije? Teo sam da idem preko negde za Novu godinu i onda ona je rekla kao, ajde, nema, molim te da ideš preko. Da ću ti ja. Da ostani sa mnom, da. Da ću ti ja. Da budemo sami u koševi. Ja sam bio zakazao, ne znam, za 8-9 hiljada, 10, ona je dala više i tako, nije ni bitno, mislim. To su neke stvari koje
treba da ostanu deo prošlosti i prosto je to tako bilo. Tako je. Zato mi niko nije u politici više. Isto ko što je... Otišli su oni odam. Mi o politici danas, kad mi neko priča o politici, nešto kad se neko loži na te stvari, ja mi se osjećamo, brate, ko... Ono, nama je sve to smešno. Zato što, brate, ono, prošli smo sito i rešeta, brate, i prosto... I pevali nam ostavili, branili... I mene su vodili u Audiju, isto. Vodil sam ja Audi. U blindiranim džipovima smo. Ma breve, došli po mene, gde idem, ne znam gde idem. Pa ja da... Samo od Užička otvara se kapija, urr... Da, da. To je ovo, gde idem. Otvaranje stadiona, dečih igraonica. To je bilo to. Šta si ti radio tamo? To sam ja radio. Pevali. A prvo njega teli da ga... Nije baš tako. Šta ti je, bre? Pa onda tebe. Onda mene upade u Audi. Nije. Bio sam na spisku peti. Da, i onda sam došao. Ja ulazim na vrata. Ne, ja ulazim na vrata. Slušaj to. Otvara se kapija. Ba. Ja ulazim. Otvara ogromna slika na zidu. Kada ono, sine... Znaš šta je TV? Znaš onaj, kako mi zove? Kako zove matori, bre? Nemo da ga pominjem. Ogromna slika na zidu. Slavite. Ja rekao, šta čekam? Postuženje. Dobro večer, kako ste? Sedite kao. Dobro večer, šta će ti umoći? A to za princezu? Sukošeni kao, ne, u redu. Izađi iz mog groba. Da, pa su me sproveli prepo sobama, gore. A slike, ono, nema imanče. Bio sam u istoj sobi gde si bio i ti, čut. Mi nismo bili tamo. Mi smo bili na stadionu. Kako se sećaš? Šta? A ne sećaš se slike kad su išli na gajbu? Sećam to od tebe, brate. Čekaj, slike! Koje slike, brate? Sloba, brate. Sloba žive u Užičku. Molim. Pa ta slika, ogromna slika! Dobro, sedi tu, ajde. Što se bojiš, jel? Alo, ne boji se. Čekaj, el onda ovo drugo je dezinformacija. Ostavaj, tu smo se zezali i to ostava 33. Tu smo se zezali. To si uplaš, Ivane? Tu smo živali, ne. Nije živ. Ne, živ je. A, brate, ovaj, a Sloba je bio Užička, brate. Pa to, tamo, kod zvezdinog onog. Mi nismo imali veze, nikje sa... Znam, pa vidim. Mi smo imali svoju gajbu. Brate, mi smo imali našu gajbu, brate, 1000 kvadrata bilo, razumiš, i to živo. Čekaj, ali onda ovo dezinformacije, da si odbio da budeš deo Ministarstva kulture 90. godine, da učestvaš... Nisam ja nikad, to je imala... Čuti, oni treba da mašu. A mi treba, aha, dobro, znači ovako. Nema veze. E, vidiš, Baki i Sani smatraju da je istina, da si treba da budeš u Ministarstvu. Ali ti je nuđena bilo koja pozicija tako, tih 90. Pa nije. Ivane, budi iskren. Pa iskren. Što si se sad uplašio, brate? U emisiji smo, prošlo je to vreme. Što si se sad uplašio? Nisam se uplašio, nego... Govori isti. Znaš ko je teo da bude ministar? Zorica Brunci, brate. Ona je bila u Juru, on se štiktala tamo. Dobro, on je bio u pregovorima, ali nije... Nisam ja bio za pregovorima. Ne, nego nije teo, jednostavno odustaje. Ima tu mnogo priča drugih. Ima, recimo, Marija zvala Tomića, direktora Dragana Tomića, Jugopetrola. I u ono vreme pumpe nisu imali benzin. Čika, Dragane, znate šta, kaže, bilo bi lepo i do 6 CD od Ivana, od mog Ivana, kaže, da li bi se stavili na pumpa. Sad ćemo dobiti s informacije. Čekaj, sam i da završi priča. Ne, zanimljivo moj priča. Pumpe nemaju gori. I on se uplašio. Ne, ono će kaže kao da je on bio, pa kao što je. Aha, dobro. Ono što ono će kaže, slušaj. I sada ona zove njega Čika, kaže kao, o, desite, Marija duši to. Čika, Dragane, tako i tako sve stvari, trebalo bi da se to i to uradi. I ja posle 5 dana odem, p***te, sve pumpe, pune mojih kaseta i CD-a, a nigde benzina. Da, to je ta prva tetrocena kada je bilo. Uf. Pa bilo ljudima bitnije CD od benzina. Nema benzina, ima pesma. Ne, hoću da kažem kakve su to bile abstraktne stvari. Nemoj da lupaš sa tim štapom, čuje se. Da prestani da udara. Istina. Ne, hoće Baki da kaže da je on bio tamo i da je on sa njom i to, razumiješ. To hoću da... Ne! Pa slika je bila s leve strane. Si bio. Sam ja bio nigde. E, ajmo treće pitanje. Evo, treće pitanje. Ođelo ih je sve. Menjamo temu. Jedan od svojih najvećih hitova je smatrao glupom, idiotskom pesmom sa harmonikom. On je jedan svoj hit nazivao glupom, idiotskom pesmom sa harmonikom. Sam čuo negde da je to izjavio baš. Pa onda okreneš drugo. A, izvinjam se. Mislim, ali nisam ovaj... To sam čuo negde. Koja pesma? Da je pričao o tome. Za 200 na 7. You naopako. Da. Čuo sam negde sam to pričao. Pa da je ono tu Unlimited, pa onda kao ono harmonika... Pa ubacio taj foršpil kao... Da, i ja kažem Rajetiću, rekao, brateš, na što ovo liče, evo te funky house band, ribe da brže mrdaju guze.
imamo Gangster za ljubav, ovo ono, i sa tim mi praviš kao tu, ali ima i ti sa harmonikom i to, rekao, ja to neću da pevam. I on mi kaže, brate, si lud, kao Raca je dao pare i tako dalje, ovaj menadžer. I ja nekako pristanem na to i nisam imao želju da uopšte pevam 200 na sat. Stvarno nisam imao želju da pevam 200 na sat. Strašno. Majke. Kakav bi to bio bedak. Da. Ne, ali kažem. A dobro. I posle toga ispalo da sam ja bio u krivu, hvala Bogu, a da je 200 na sat postala ikona 90-ih i evo i dan danas se peva. Tako je. Je najjača pesma svih vremena što se tiče 90-ih. Natalije, Sani, sad vas dvoje. Dajem Bakiju Ivanu. Ja sam baš mislila da ću protiv Sanija. Ne, pa vas dvoje mi idete uvek u paketiću nekako. Paketiću. Oni paketa razmah. Ja sam paketić, ona je paket. Ona je mašna. Ja ću biti paketić. Natalije i Sani su se pre nekoliko godina razveli pa ponovo venčali. Pa to kad bi bila istina, ona bi se razvela bi još više. Ne igra se tako igrica. Ti ćutiš, oni mašu, pa vi kažete. Dobro, je li to dezinformacija? Dezinformacija. To je nemoguće. Možemo mi damo komentar? Pa ako morate. To je nemoguće, mislim. To je baš, nemam pojma. Ja sam probao 1000 puta sa Natalijom da napravim neku kombinaciju. Međutim, ovo je toliko prirodno obdano. Pozdrav za Marinu. Eto, Marina, volim vas. Nemoj znate da sam ja vaša drugarica. Da je prosto to neverovatno i Natalija nam rekao. Dobro, nema veze, ja razumem. Ti si bio zaljubljen kad si bio mali. Ma ja sam stalno zezabrio. Da, bio sam zaljubljen u Nataliju kad smo igrali. Ma stalno sam se zezao i sa Natalijom i onda kad sam vidio ovog jednom rekobera. Ali ispoštovo si je poslije prešao u drugarstvo? Ne, nikad ja nisam te ozbiljno. Pa nisi, ali bila ti onako meta. Ne, zezali smo se stalno i i to je to. I to je bilo to, naravno, međutim... A što ga ti pipkaš, izvini, što si ispričao da se stvarno Ivan ložio na mene i da je stvarno bio teo da bude sam. Znam što hoće da kaže, da nastavi priču, pa naravno da se šali. Ali Ivan nema šanse, naravno, moj Eros Ramazzotti, Maki moja drugarica i... Srpski Eros Ramazzotti. Nikad ne reci nikad. Ivane. Ovog bole leđa. Pa makar u staračkom, a? Ivane, nikad, Ivane. Ovog bole leđa, ovog bole leđa. Ivane, nikad. Jao, vidi, Ivane. Ivane, nikad. Ti se perverzi. Ivane, nikad. Jao. Jao. Ivane, znaš onu pesmu? Nikad, nikad. Ivane, da ti kaži nešto, ne vidi. Kad Erik pojede bananu, šta postaje? Bananamen. Ali ovaj ne mora ni da ide, on je bananamen od uvijek bio. Tako da bez Erika. Samo bananamen, Erec. Hoćemo bananamen. Ne, mogu ja. Neću ovo da stavim preko ovako. Nema, molim. Znaš što sam ja zvao Sanija? Za navodnjavanje, znaš. Vidi naša Nataška bananamica. Pređi na drugo pitanje, molim. Nataška bananica moja. Gladna sam. Sljedeća informacija. Ajmo. Natalija je izričito bila protiv učešća u realitiju, ali jedan ušla samo da bi bila u Sani jer mu je jako falila. Yes. Diži tablicu. Ajde štab, diži me. Da, živ sam svedok. Pa bilo si tu. Kako nije? Nije bio tu. Kako nije bio tu? Ne, bila sam sa Bagrim. Ne, govori za zadnjim. A tebi je bilo više puta teško. Za zadnjim. Na više puta, bravo, Ivane. Meni je uvek teško. Pa ne, pričamo o ovom poslednjem. O poslednjem? A, ja sam mislila da pričaš... Bilo je teško. A, ne, nije istina. Da sam ušla zbog... Ne, ušla sam zbog ovog ludaka da ga malo... Pa bilo ti je jako teško pa si ušla. Nije tačno. Nije ti bilo teško? Nikom nije bilo teško. Ja sam ušla zbog Ivana. Nije mi bilo teško. Znači, ona je ušla zbog Ivana, dobro. Hvala ti, ljubav. Znači, vidite da raste tu ljubav. Idemo, da. Sljedeće. Natalije se kaje što od početka karijere nisu se fokusirali na narodnjake. Da. Ma znam ja to milijardu posto. Svi smo onako malo zbog... Živa istina. Živa istina, ma kao. Ja kad sam promenio na koći stavom da džuskam, brate, odmah je bio cash man. E, ali Ivane, pogledaj, malo kad se malo okrenemo, osvrnemo unazad, imamo mi sve naše pesme, nijedna nije maltene dance, možda par neki pesme su dance. Ali sve ovo ostalo je tu negdje između narodnjaka i zabavljaka. Jeste, Vuče. A hitna pomoć je narodnjaka. Ne samo hitna, nego koliko pesama. Ali verovatno to ljudi prepoznaju samo zato što se krećemo više na sceni i volimo da pravimo takvu atmosferu i volimo da igramo. Ali nisam ja kriv što 99% pevača nemaju talenta za igru. Mislim, pevaš, igraš, ona i na kraju kraja i komponuje, znači... voli to da radi i sad mi smo krivi zato što volimo da plešemo i da pevamo, zato što drugi to ne znaju, e sad smo mi samo igrači, znaš.
To je to, i to mi uvijek smetalo nekako, to poređenje, kao ili, ajde, okej, okay, sad je razumeju te pesme, da kažu, peva, evo ih oni, pa to za Nataliju, ajde, ja sebe i ne smatram pevača, ja sam showman. Ali generalno kad ti kažeš za nekoga ko peva 30 godina ima 100 pesama, ne znam, 3-4 hite koje su dovoljne za ceo život i onda kažeš, e pa ovo, to je onaj plesač kao. Čekaj bre, prijatelju, pa gdje živiš ti, sti normalno, ajde. I Jay, šta je Jay bio, plesač? Koji je džuskao na početku karijere, bio je poznat pod onim koracima, njegovim koreografijom koji je igrao fantastično, izvodio taj svoj nastup i tražili su mu na nastupu kad je bio prvi, drugi album izbacio da igra na nastupu. Ali nikoga nikad nije nazvao plesača. Ali on je prvi koji se pojavio, mora da se nadovežem. Prvi se pojavio neko ko je tada pevao, igrao nešto poput James Brown. E, gira, sekme, nešto na fora. I Jay bio totalno drugačiji, to je neko trebao. Međutim, onda kasnije su se mi pojavili, mislim, eto, posle par, ne znam koliko vremena, godina, onda smo mi jednostavno bili, pošto smo bili prvo denseri, igrači, onda smo tako i ostali dubog trak u plesu. Ja mogu da kažem da sam ih ja sve lansirao. Kako? Sa Funky Husband. Mislim, ne sve bukvalno, nego 1991. godine... 1991. igrali smo mi s Funky Husband. Su svi igrali na inicijativu mog brata Bode. Mislim, ja sam ipak otišao kod njih, kod Đoleta i to sve. I kad sam vidio šta je to, svi su došli, svi su džuskali. Svi smo igrali tada. Posle toga, 1992. godine, smo imali u Sava centru. Ja sam prvi imao koncert koji je napunio Sava centar. Na dan izlaska ploče imali smo 4.500 ljudi i još 1.000 ljudi, da je Đola napravio opšti spektakl. Sve ih je dobro. Svi, tako je. I džuskali su kao ludi, znači sa nekim maskama, sa nekim. Onda smo išli u Budvu. To je bio pravi spektakl. Festival isto sa Funky House Bandom, negdje 92. U Budvi mi osvajamo drugo ili treće mesto. Da pravimo koreografiju, ako seće, za Gangsta za ljubav. Da, ono, onim modelima. Da, Slađa, Đole, Baki. Tako je, Sani, svi. Da si Sani, nisam je važno. Uglavnom, i posle toga nailazi, ja otvaram 200 na sat, počnem solo karijeru i neki godinu, dve posle mene. Gagi. Dve, tri, u stvari da. Ja na 200 na sat mi izdaje Mat produkcija i Gagi pravi... Tamo u snu. Da, dve godine sa mnom džuska, ovo nešto nije bio zadnjen sa plaćanjem. Ja se pobunim, znaš, kod ovog Miće koji je bio gazda. Kažem, brate, što mu ne daješ normalno lovu, pošto mi je bio menadžer i to. I ja čujem, meni kaže Gagi, imam, kaže, super pesmu, kaže, ne vezi za pare i tako dalje. I pusti mi Sam usnu. Tako je. I ja kažem, brate, ovo mora da prođe. Kaže, ko je radio pesmu Sam usnu? Ja to ne znam. Knez? Knez je to radio. Da, Knez. Ili Džizo. Ne, Knez. Knez, da. I ja kad sam čuo to, ja kažem, sad ću ja dodem kod Miće da mu kažem to što nisi da pare, sad će da im izaš ploču. Znači, posle nekih godina i po dana, dve godine, 95. 6. koje godine, izdaje Samo u snu i tu postaje isto megalomanski hit. Da, pa to je sve istorija posle. Baki, posle izlaze i... Pa onda 96. ja. Da, posle idemo svi, 96. 7. 8. 99. Tako da u principu, eto, to je taj bio neki redosled, da smo mi bili u stvari stalno povezani i stvarno... A sve je to, da, sve je bila veza. Znaš šta je najteže? Nisi postavio jedno jako bitno pitanje, ja ću me sa tebe. Ja nisam postavio jedno pitanje danas. Jako je teško, biti aktuelan svih ovih godina, znaš. Da, 30 godina. Ja sad nisam ni razmišljao o tome da pre neki dan nešto smo gledali i one moje, više nemam ni CD-ove, sad sve to digitalno, znaš. I gledam sa slike na YouTube-u i pogledam godine izdavanja. A onda, na primjer, te 2001. 2. 3. 4. 6. su ovi stari hitovi. Ne znam, Zgodna mlada za produkciju VIP koja više ne postoji, ali nije ni to bitno. Bitno je da je 2009. bila pesma Da jaja, ceo album. Onda 2013. 14. smo izdali za Grand. Znači, ta produkcija je bila. 2016. je Manijak. A odmah nakon toga, od 17. do 20. do korone, smo izdali 10 spotova, smo uradili pesama za IDJ. Znači, to je... Skoro svake druge godine smo izdavali neke nove pesme. Znači, od 99. do sada smo, da kažem, non-stop radimo i stalno radimo na sebi. Znači, nema stajanja. Sada imam, nevezano od mojih pitanja, možda je nešto nisam stigao da vas pitam, ali i vaše drage kolege su odlučile da vam postave neka pitanja. Pa, Natalija, krećemo od tebe. Pozdrav za sve u studiju. Pitanje za Nataliju. Koji je najveći izazov sa kojim je se susrela do sada u životu i karijeri? Pozdrav za Aleksandru. Ljubim te puno. Najveći izazov je bila ta farma. To je za mene bilo stvarno
verujte mi, kao da sam išla na robiju. Ja sam toliko bila upošena i prvi put sam se, da kažem, odvojila od svoje porodice i to mi je onako, moram da priznam, bilo baš teško palo. Sreća, bio je tu Baki, bio je Peja. Izolacija, čudo, ma da. Mislim, to vam je stvarno, ste ono, nije kao sada, niste imali nikakve informacije, niste imali sat. Uopšte, 2009. Jedini kontakt koji je bio sa muzičarima, kada dođu, uvidite na njima da vam se osmehuju ili vas gledaju mrko, tako ste mogli da provalite. Ne, ne, nije bilo nikakve kontakt sa svetom, ozbiljno, ništa. Stvarno je bilo onako teško. Ne znamo ništa. I moram da kažem da mi je to stvarno bio izazov. Ali eto, hvala Bogu, preživela sam. Posle toga sam se opustila još jednom, pa onda... Još jednom, ali eto, to je ono kad kažeš što ga Ivan kaže, nikad ne reci nikad. Sani, naredno pitanje je za tebe. Izvolite. E, zdravo Sani, Cakana je, kako si prvo, a drugo? Ko je glavni u tvojoj kući, ko vodi glavnu reč? Da li si to ti ili je, pretpostavljam i nadam se, Natalija? Ko bolje kuva, malo sam te videla da kuvaš, nema veze. I da li te sluša Natalija? Ćao, Cakana, dobro sam, hvala na pitanju. Cakana je jedna fenomenalna žena, kao prvo, kao čovek. A to mi je mnogo bitnije nego bilo šta, da li je pevač dobro ili ne. Ko je glavni u kući? Pa nema toga, mislim da... Baki se smeje, ali kod njega kući glavna je njegova lepša polovina. Ja mislim, mogu ja da odgovorim? Da li ja mogu da odgovorim? Što je pitala? Znači da zna. Sačekaj, znači da nešto zna. Ma čuti, pa zašto se vas trojica stalno nešto bunite kad isto je kao i kod nas u kući? Znači, ćutite, nemojte da pričam. Čekaj, ajmo prvo neko da žene vode... Sve cene znam, brate, znači, od Maksija, sve, znači, šta je, kad je akcija, kad je ovo. A, pa to znam i ja, isto. Znači, Marina, trči tamo, trči vamo, nemoj da te nema ovo što je krupnije, a ovo što je sitnije, ona izvije. Ali nije Cakana mislila u tom dobro. Ne, ne, u tom. Ne, ali ti si papuča, znači, zlatna papuča, brate. A šta si ti, srce? A šta si ti? Ja sam dijamantska. Ti si Ne mogu da odgovorim od vas. Pa ne, odgovorimo. Ja sam glavna, ja. Čekaj, čekaj, pa odgovorimo. Zlata papuča grada Beograda. Čekaj, pusti ga. Odgovori, Sani. Gaja, ko je glavni? Gaja. Sedi, bre, ti. Ko je glavni? Gdje si gore? Sedi, bre. Ko je glavni? Mesto, bre. Non stop. Mesto, bre. Sada će mene da bije. Zlata papuča grada Beograda. Sedi tu, bre. Ja najviše volim ovo. Ovo, znaš, kao zlata papuča i to. I onda kad dođu njihove lepše polovine, to je... Nema ništa, ni od Ivana, ni B, ni od Bake. Ali hoću da kažem da se mi dopunjujemo. Sasvim dovoljno. Ima ona svoje... Ona ima svoju reč u kući, ja svoju reč u kući. Što se tiče kuvanja... Pa dobro, evo prati i Cakana. Ja volim da kuvam. Što ne znači da Natalija ne kuva, naravno. Ne kuvam više. Ali ona sad u posljednje vreme neće da kuva. Ne zato što ne voli, ne da ne voli, nego jednostavno ne može da postigne. Ne mogu. A sad ja kao malo više preuzimam to i meni je to zadovoljstvo. Ja to stvarno volim. Od zadruge kuvan izlazi iz kuhinje. To znaš i ti da sam tamo naučio. A znate ko još dobro kuva? Bećarac. Najbolji na svetu. A to Baki i Sjano. Ozbiljno? Kidanje. Sjajno pravi. Pa što je lože? Što je lože kad smo jeli ceo život smo zdravili? Pa dobro, kuvam, ali dobro. Čekaj, Bećarac Satara, što je to? Nemoj da si skroman. Top. Ivane, sledeće pitanje za tebe. Zađi iz mog groba. Ćao svima. Ja imam pitanje za mog dragog Ivana. Kako vidi današnju estradu? I šta je ono što mu najviše nedostaje iz tog nekog prošlog vremena i toga kako je pre bilo na muzičkoj sceni? Pozdrav Zeynu, pošto je pevačica para sada. Pozdrav Zeyna. Zeynes. Kako vidim? Pa dobro, to smo već pričali. Malo je više prisutak kvantitet nego kvalitet. Mnogo pevača, mnogo pevačica njima. Isto nije lako da se bore ti klinci da dođu do izražaja i tako dalje. Ali Zeyna je mnogo dobra. Ne, ne, kažem, Zeyna, pa ima, kao smo malo pre rekli, Zeyna, pa onda ova... Da, ima ih. Ima tu njih desetak, mislim, koji su vrh vrhova. Ali, hoću da kažem, teže i njima da se probiju, jer ima gomila informacija.
Gomila ima, više nema, gomila televizija ima, sve se rasplinilo. Pre bilo to sve drugačije i nama je bilo nekako, u našoj vremeci mora da prođeš taj jedan stepenik da uđeš u taj kvalitet i tako dalje. I onda posle toga te, prosto te nosi ta energija i ljudi te zovu svugde i mnogo ti je bilo lakše. Danas moraju da boostuju spotove, da, nažalost, tako je vreme, da se vodi računa koliko ima pregleda svaki YouTube spot, zato što neće da uđe niko da gleda. Ove, ako imaš ispod 100.000, ne znam, ili ispod 200.000... Da, drugo je vreme i druge stvari se vrednuju. Vrednuju se tako, tako da njima danas je mnogo teže nego nama što je bilo, jer mi ako si pevač, onda si stvarno po defaultu pevač i pevaš. Tako je. Nije bilo ono da može svako da uradi nešto. I onda pravom pevaču, kao što je ona, kao što je... Koga si ti rekla malo peva, malo lepa? Zera, Mahrina. Ma ne, dobro, bro, ova je Dita, pa onda ove što lepo pevaju. Stvarno. Dita. Ma ne, bravo, malo peva što si rekla, što je lepo, što je bilo na Euroviziji. Ne mogu sve što sam rekla. Malo lepo je bilo na Euroviziji. Ko je to? Nije ne. Ko je to? Pa sad si malo pa ovo od, što su bile zajedno, Zajina i još ko je bio u grupi, ono da nije. Ma nije ni važno. Da, nije ni važno. Ima tih. Ima ih, tako je. Tanja Vučić. Ne znam nija kako se zove, ovaj. Ali je ovaj... Dobro, znači, razumeli smo pojam. Dobro, Ivane, vidimo da mozgaš, da. Ali ne Baki, možeš da mozgaš. Baki, sledeće pitanje je za tebe. Volio bih da znam zašto Baki B3, šta je B3? Uf, B3. U Crnoj Gori su me zvali B3, ja mislim, ili B3. Da li da ispričam? Da, čekaj, možeš, naravno da možeš uvek. B3, neko me zvao, prvo pitanje je bilo kako, kad sam se pojavio, snimio sam prvo 5 minuta. Za centru scenu bio je Ivan tada, Igi, Marko Bula, cela ekipa, bila je centru scena. Jackson, da, znači. Da, Jay isto bio tamo i ja sam snimio 5 minuta. Ali razmišljao sam kako ću ja, ja volio da igram Pac-Man. Kao klinac sam igrao u Luna Parku Pac-Man, ona igrica. Mm. I bio je doktor Igi tada, kao. Ja sam rekao, ko je doktor Igi? Ja ću da budem Mr. Baki. Razumeš? Igi meni prizvao da je on, u stvari, doktor Arman je bio tad. Pa dobro, i on je teo doktor Igi, ja sam rekao, ja ću da budem Mr. Baki ili Pac-Man. Ja po sve napravio, uradili smo ceo album. I ja u centru sceni, kod Baneta, kod Lava, brate, i predem. I on kucka. I meni zvoni telefon i zove me Đole. Krstio, kaže, ne, zvaćeš se, rekao, be free samo. Pa ja kajem, šta da kažem, samo reci be free. I B, E, F, E, free, be free. Budi slobodan. Da. Ja kažem, okej, to je bilo prvi album, drugi, ne znam, već treći. I onda rekao, šta, mene Baki zovu od uvek, zna Sani iz detinstva, ono, Baki, tako smo. E, apropo te priče, moram da ga prekinem. Ali kako se prebacalo na B3? Ne, pa sad ću reći, pošto se ja Baki, samo sekundu. Be free, znači B, ide Baki, naravno B, Baki, trojka je bio treći od, iz... Iz Žaganija. A, je, okej. Baki treći. E, to je to. A ti si kao ono ko oni kraljevi, Luj prvi, Luj drugi. Da, ja sam onako budi slobodan. Ja sam uvijek doživljavao budi slobodan. Pa jesam, to je bilo na početku. Kasnije, kad sam se prešao, to se tiče muzičkog pravca, ono je bilo, ajde Baki, nek bude stavi Baki, tako. A sad ću da kažem samo jednu anegdotu, samo ako mogu, na brzinu, u vezi tog imena, u stvari, anegdota apropo tih naših imena i naziva, kako smo grešili i što nismo ustavili neko ime normalno i to. Sećam se samo da je Đole dobio poziv da je nešto radi u Crnoj Gori i on je rekao tom vlasniku kluba, pa znaš šta, ja ne mogu da dođem, ali evo, Be Free će doći i on će to odraditi mesto mene. I sad gazda kaže, Be Free će? Ko je taj, kaže? Be Free će doći, kaže. I oko pa neka Be Free, jer tad si izdao prvi album, mislim, tad si radio... 5 minuta. 5 minuta, da. Ali eto, to je tako bilo, međutim, sad nemamo više problema, svi znaju. A dobro, sad po 100 godina. Sad sve je to okej. Svaki početak je težan. Jedino što nas kilometraža nam smeta, ali nema veze. I onda ovaj, bilo je samo Be Free. Razumeš, kao pa kako, ajme da se to napravimo, kao što su oni trike fix, šta sad? To su svemirska imena neka. Staj bre, Baki bre. Sine, Baki, gde si Baki? Ko je Baki? Pa onaj Be Free, recimo, ili B3. A što? Eto, otprilike to. Dobro. A biti slobodan, znaš da ja ovo budem slobodan. E, ali verovatno si svestan toga da i dalje ljudi negde malo greše i nisu sigurni srodstva. Kako idu Đole i Gagi su braća. Rođeni. A njihov treći, ne. Brat je moj tata. Njihov treći brat je tvoj tata. Rođeni je moj tata. Oni su meni stričevi. Stričevi, da. A mi smo komši. A sada sam, ja hoću da vam pomognem, da vam kažem gde ćete ići.
krećemo od tebe. Uradili smo vam astronumero prognozu. Stvarno? Da, i sad ćete imati prilike uživo da čujete. Ivane, krećemo od tebe, jel važi? On kreće 200 na sat. Ajde. Šta reći za Ivana koji je blizanac broju 2? Znači, čovjek koji ima jako veliku energiju, osoba koja voli dešavanja, voli uvek novitete, voli novine, osoba koja živi za nove stvari, za nove poglede na život ima takođe. Znači, on voli da je život, što ono kažu, baš 200 na sat. Ali ga je nekada život malo i demantovao da mora u nekim momentima da se smiri, tačnije zbog braka, porodice. I ovo je jedna devetka ove godine, njemu je veoma važna kao broj 9. Moja godina u broju 9 gde mora da završi, da kažem, neki karmički dug sam sa sobom. Znači, mnogo je tih lekcija naučio punih ovih 9 godina, tako da je promenio sebe, radio na sebi. I ja smatram u sledeće godine Ivan može da započne na novi period najbolje ako bude hteo da se bavi muzikom i dalje. Ako ne bude hteo, od sledeće godine može da krenu neki drugi biznis koji bi mu jako lepo išao, tako da Ivan odluči ili, ili. Javi se posle. Si čuo? Jel generalno voliš da se konsultuješ sa astrolozima, numerolozima kad su neki bitni momenti, ne? Ne, ne, ali ima sigurno neka pravila postoje, ali po meni je Bog ono kao, znaš, ono kao... Dobro, ne isključuje jedno drugo? Pa ne isključuje, ali mislim da, da ovaj, koliko čovjek vere ima, mislim, može ponekad neko da te saplete u tim nekim svojim, razumeš, ono kao prognozama i tako dalje. Pa onda ako u potvesti ubaci nešto što nije po tvojoj volji, možda te malo ovaj, obeshrabri i tako dalje. Međutim, mislim da sve u našoj toj energiji, u energiji podsvesti i vere u Boga i u sebe, koliko šta možeš i da li možeš. I prosto osjetiš tu neku sinergiju sa, sa celim, mislim, kosmosom, da, sa celim kosmosom. Da li ti je momena, da li nije, da li radiš nešto na silu ili ne radiš i tako dalje. Tako da, prosto čovjek mora da veruje u Boga i da prosto i kad ne ide nešto, znači ne ide zbog nečega, ništa ne može na silu, to je stara posledica. Baki, da vidimo ali šta kosmos kaže kad ste u pitanju. Da. Devetka, zapad, devet. Ja. Baki, fokus ti slušaj ako treba da zapišemo šta ti sve očekuje naredne godine. Ajde, postavi broj. Baki, jedno veliko dete, strelac u broju 3. Šta to znači? Jedno dete do kraja života. Takva dečačka energija, pokretačka, uvek pokreće i sve oko sebe i ljude oko sebe, ali njemu kad treba u životu, on mora sve sam da završi. Njemu ne može niko da pomogne, samo on sam sebi i što ja kažem, Gospod Bog. Znači, Baki, ako se osloniš sam na sebe, uvek ćeš uspjeti u životu. Dok god si budeš oslanjen na neke druge ljude ili ljude koji treba kao tebi da budu od pomoći, od toga nema ništa. Ove godine su broj 1, znači započni svoju karijeru, možeš ti to, imaš ti mnogo talenata, treba da se okreneš živim nastupima, nekim noćnim klubovima, nekim dešavanjima koje su uživo. I tu bi ti napravio bum, jer imaš mnogo kreativnosti, imaš šarma, imaš lep glas, možeš mnogo toga da odradiš, međutim malo si se ulenio, kao da si se predao životu i rekao dosta je bilo. Ne, ja mislim da je ova godina tebe, tvoj život iz početka kada je u pitanju karijera i muzička scena. Ujde, da. Lepo. Baš lepo. Baš lepo. Dobro je rekla. Čekaj, dakle, kosmos. Pa... Kosmos? Žena videla i... Pa dobro. Ja, da je videla, daj da vidim i ja. Ne ozmijem da pitam, dakle on. Ko? Žena. Ona je gospođa astrologova. Prvo, vidi, ne, ali zašto pitam? Pa pitam zato što, evo, Natalija zna i Sani, je tačno sve, ali kako to pogodila, kako to? A vidi po brojevi. A vidi po brojkama, po tvom datumu rođenja. Znači ono, a? Koji je tvoj broj? Zna žena znanje. Evo da je pozdravim prvo, stvarno da je se zahvalim ovaj, na svemu, ovaj, na ovim željama i na ovoj poruci ovako jasno. Poslušat ću, ovaj, potrudit ću se, ali hvala puno. Baš mi je dala neki... Dala ti motivaciju. Motivaciju mi je dala, ali ja težim ka tome i radim i idem ka tome. Tako da, da ovo sve što ona rekla, sam mnoge stvari znao, ali iskreno znao sam. Tako da, šta da kažem, hvala puno. Pa dobro, i redne su ulenjiš posle 30 godina, brate, pa svi ste ulenjili. Da, da, jeste, jeste, malo sam se spustio. Pikove, ne, upravo je, nema, 100% je tako. Natalija, Sani, sad za vas. Ide odvojeno, pa smo vas spojili, da vidimo ko je tu miks ispao. Šta reći za Nataliju i Sanija? Za dvoje ljudi koji su opustali tolike godine u braku, svaka čast pre svega, znači da imaju oboje isti pogled na život, a to znači i zajedničke želje i interese da ostanu i sačuvaju brak.
Oboje su porodični, oboje su veoma interesantni, svako na svoj način. Bilo je tu dosta turbulencija, kroz njihove ove brojeve se vidi, zato što je Natalija jedna osoba koja je jako emotivna, čak preterano emotivna. I kad bih raskrstila malo sa svojim emocijama, bilo bi mnogo lakše i bolje. Ali ja mislim da je ona to s godinama već uradila. E sada, sa druge strane, ona je jako i kreativna, ima puno kreativnosti u sebi. Međutim, šteta što se povukla sa tako divnim glasom, jer je osoba koja stvarno izuzetno ima lep, prefinjenu boju glasa i može da napravi mnogo toga. Po meni, moj savjet se vrate na javnoj sceni, jer oni to, tu pripadaju i to, to zaslužuju. Oni su zajedno u broju tri, što znači da je čista sudbinska veza. Znači, oni su morali da se sretnu. Nije nikakva karmička priča, kaže određivanje karmičke dugova, ne, nego čista sudbina. I ne mogu pobjeći jedan od drugog nikada. To je negde zajednica koja je jako stvorena, stabilna, oboje privrženi jedan drugom. Sani je izuzetno inteligentan, zna kako treba sa ženom, zna da bude izuzetno mudar, taktičan, zna kada je njegove žene loše ili dobro, zna kako da se ponaša. Tako da je on negde jedna velika mera u svom tom braku. Dok Natalija je osoba koja će voliti jako puno da putuje, voleće dešavanje, ne voli dosadu, ne voli neku tišinu, čak nekad ima problem i strah malo od samoće, znači uvek voli neka dešavanja. Da. Jao, hvala, divno. Baš lepo, romantično. Jeste, sve, pogodila je. Ovo je moja godina i ovo je moj broj i ja strašno verujem u brojeve. I hvala je na lepim rečima. Povukla se nisam, pošto sam ja big strelac. Ja nikada ne odustajem. Nikada. I ne treba. Mi nikada nismo bili aktivniji nego sada. U protekle 2-3 godine nismo stali, ne samo nastupi, nego generalno sa nekim novim projektima koje planiramo, šta ćemo, kako ćemo dalje. Da li je to možda ovo sad što radimo ili nešto drugo u životu. Planiramo nešto, pa šta, ako bude, bude, ali u svakom slučaju nećemo stati nikad. Nećemo stati ni mi, zato što sad idemo na rubriku Koga više volim. Jel može? Može. Može. Baki, u ovoj igri krećemo od tebe. Dobro. Ne znam da li si gledao i ako nisi, nema veze. Ja ti postavljam jedno pitanje, smenjuju se neke poznate osobe i sistemom eliminacije dolazimo do pobednika. Kog smatraš da je pobednik, ajde kažem, ove teme koje sam ti odredio? Ko je po tvojom mišljenju izlaskom iz grupe napravio veću karijeru od one koju je imao dok je bio u grupi? Imamo Anabelu i Funky G ili Gocu i Tap 011. Od njih dve, ko je veću karijeru napravio kao solo nego kao deo grupe? Pa, mislim da je Goca. Više da je napredovalo odnos na grupu, jel? Da. Dobro. A za Anabelu misliš da je jača bila u grupi dok je bila, jel? Da. Funky G grupa, dok je bila Funky G, je bila mnogo jača. Ljudi su navikli na to. Žele taj spoj, taj tim, ta energija zajednička. Ljudi su navikli. Mislim da nisu dobili ni jedan ni drugi po pitanju. Oboje su izgubili. Izgubili su, da. Totalno onog momenta kad se raspala grupa i to je to. Dobro, da vidimo ko je sledeći. Ostaje nam Goca Tap 011 i Maja Marković, Luna. Je li više napredovala posle grupe ili dok je bila u grupi? Misliš na Maju? Aha. Pa kad je bila u grupi je bilo bolje. Isto poput Funky G-a. Znači opet nam Goca ostaje kao neko ko je bolje prošao. Goca, da, Goca ostaje i to je to. Dobro, imamo ih još, da vidimo nešto dvoje. Ko je sledeći? Moby Dick. Isto. Ništa tu meni. Goca za sada vodi dalje. To je moje mišljenje sad, ne znam. Pa na kraju će ona verovatno i da pobedi. Ajde da vidimo i ova pet u kojima, da vidimo da li to olakšavajuće ili otežavajuće. Slađa. Čekaj sad, šta me pitaš? Isto je pitanje sve vreme. Veća karijera dok je u grupi ili kao solo? Za ženu ili za muškarca? Sve vreme pričamo o ženama, da. Pa, Goca, naravno. Goca i dalje pogleda. Da, Goca, što se tiče žena. Da, pa da. Pa mislim, Đole ostao je sa svojom grupom, nije izašao iz grupe. Tako je, bravo. Trik je fiks. Dobro. Trik fiks, sad ćemo za vas. Trik fiks, čujemo šta je. Po vašem mišljenju, koje su grupe iz 90-ih imali potencijal da traju i dalje i da napreduju, da se razvijaju, a to nisu uradile? Da budu bolje nego što su bile u to vreme. Beat Street, Dr. Iggy.
ko je imao veći potencijal. Da. Da nastavi dalje. Da napravi dalje da bude još veći nego što je bio tad. Pa ja mislim... Bistrit. Bistrit, ja? Da. Mislite da je doktor Igi svoj maksimum, otprilike to je to što su radili 90-ih i... Pa ne, ja nekako gledam, kako ti kažem, i pevačku... Pevački. I igrački, znaš, kusa je stvarno... I radili smo s kusom pevač. Čovek je pevač, mislim. Doktor Igi... Je to što je... Ubio, ali, mislim... Dobro, ali imao dobre pesme, mislim. Ne, imao i hitove, mega hitove. Ali mislim da je to vrhunac tada. Ali Husa je ozbiljan pevač. Aha. Da vidimo ko sad Husi izlazi na crtu. Funky G. Nažalost, oni su imali promene i pevače i sad je Gagi pre nekog godina rekao, čini mi se da se povlači skroz iz muzike. Da, povlači se, ali da su ostali zajedno, mislim da bi bili top. Da, mislim da. Pa koga biramo onda za sledeći krug? Pa Funky G. Funky G sad, dobro. Da vidimo ko je sledeći. Još dve grupe. Grupa Dak. Uf, jedni i drugi su imali stvarno velike hitove, ali ajde nek ostane Funky G. Nema veze što ste prijatelji, to daleko bilo gledalci da pomisle. Mi smo prijatelji i sa Dačom i sa Cokom isto, nego... Sa svim ovima što sad su bili, sa svima su ostali dobri. Ali ja nekako prosto po pesmama, ono sad i po džuskanju. U stvari, jedan i drugi džuskaju, mislim, ono, ali Funky G. Dobro, i posljednja peta, grupa Models. Funky G. Definitivno, znači oni su mogli najviše da prosperiraju. Pa naravno, imaju najviše hitova. Svaki album su izbacivali... Imaju toliko hitova da oni nisu svesni koliko imaju hitova. Dobro, vi to znate i sad na terenu sigurno i pevaju. Da, da, da. Na terenu se pevaju... Samo da kažemo, samo u snu, pa svi mi znamo ko je i šta je. Erose, vi ste sad sledeći. Ko je od ponuđenih pevača, po tvom mišljenju, bio najveća zvezda 90-ih, ali da je ostalo, znači... u 90-im debila. Jami, Slavko Banjac. Pa Jami, bili su oba jako popu, međutim, Jami je imala čokoladu koja je bila stvarno ono... Imala čokoladu. Čokoladu. I šibicu imala, pa da. Jeste, pa da, pa. Da, bo šibicama da je isto veliki, ali Jami je... Da, Jami je imala čak i sladoled u Crnoj Gori, se zvao po njoj. Ili kakve je bila Jami. Ozbiljno, ne znam za tamo. Mislim, tako da između njih dvoje biramo Jami za drugi krug. Dobro. Da vidimo sledeće. Sada znam ko će da studiramo. Ko? Pa nekog Ala, ne. Ne. Ne znam. Sneki. Pa dobro, Sneki je imala te vrtske pesme, ja bi opet Jami, ono, jače pevačica. Mislim, Sneki kakva je bila bombastika. Da. I sad je isto te... Bila visoka, lepa je. Žena uvek te iste noge ima. Pa i Jami isto. I ne, ja kad bi stao pored nje, bilo bi ono dobro reče. Kako ste? Bilo bi ovdje. Merdevinos, siđi ti dole. Brate, kolika je bila kad se pojavim, brate, ja odmah šamnicu da se upoznamo i to, znaš. Aha, Jami i Vanessa. Jao, Vanessa je. Pa Vanessa isto bila super, imala je plavi vikar, ali Jami je bila autentičnija nekako. Mislim, i jedna i druga su autentične, ali ajde, pošto... Gledam ovdje. Nemam pojma, eto, tu Vanessa, ne znam, pojma nemam. Pa koga si odobro? Jami. Jami. Ti ostaje Jami. Ćemo Jami, da. Pa ne mi, nego ti, šta imamo? Sam Jami. Ali Vanessa mi isto drugarica, jel kako je to odvratno je. Znači kome. Pa dobro, ima još jedno. Koga ostaviš da bi znali da sprema? Pa je promenim malo Vanessa. Vanessa. Bićete Vanessa. A, dobro. Nije, zbog Stevice njeno ćeo. Tata je legend. Ostala je Vanessa i da vidimo ko nju je izašao na crtu. O, pa Žeko. O, Šašić. Je li on bio? Pa Žeko je zajedno sa mnom i izbacio u istom momentu vreme. Aš, Željko je sa njim. Velika zvezda, čak smo zajedno i pevali, on imao Gori more. Ja sam imao 200 na sat. Tako je bio frajer ovde Željko. Da, prvi album. Bana nam je bio ovaj... Menadžer... Piše Gori More, šta piše? Ipak Vanessa nije, Jami je više za to da bude sa Željko. Kako? Jami je više za to. Jami je više, ali dobro, Željko je pobedio, Željko nam je tu najbolji. Željko je bio tada ogromno, isto ko... On je bio velika zvezda. I onda mi smo išli na More, na Miloče, smo išli stalno zajedno tih 2-3 godine i svi su mislili da se mrzimo. Ali Bana je bio lukav, kao menadžer, Bana, lab. Željko dobio. I uvek nas je uparivao, znaš, kao Žeko počne pevao da ja dođem kao iznenađenje ili obrnuto, tako da... Dobro, lepo to je ekipica bila. Da, i Džeja bio sa nama tu isto, tako da smo ono... Tu negdje, i Knez je bio
taj koji je bio počeo sa nama, mislim, nastavio. Ali Žeko i ja smo baš putali puno po svetu i imam puno anegdota sa njimi, tako da. Sad idemo na rubriku koja se zove Magična kutija. Pa čekaj, čovjek, bre, ne može doći do reči. Šta? Izvini ako mnogo pričam. Ne, ne, nema veze, nego ja izgledam komu ta plovka. Idemo na Magičnu kutiju sad. Samo u snu, ljubav postoji za nas. Sljedeća igra, Magična kutija. Mi se nalazimo pored ovih nekih fiokica. U svakoj fioci se nalazi po jedne ili dve pesme iz perioda 90-ih. Neki veliki hit. Izvlačiš dve koverte. Prvu koju izvučeš. Biće, pošto su poznati kao dancer, kao i svi ovde koji igraju, uz jednu pesmu koju sam budeš izabrao, ali ne znaš koju pitanju igraš, a drugu pevaćeš u nekom svom maniru. Može? Može. Ajde, izvlači prvo. Obe koverte? Jednu, pa ne, biraš. Trebaš ukupno... Obe koverte? Ukupno trebaš dve, biraš. Možeš iz bilo koje fioke. Ajde, ovako, ajde. Kako smotane. Nisam smotane. I ovako, iz koju pesmu ćeš da igraš, a koju da pevaš? Pa pevaću ovaj... Ovo. Hitna pomoć. Ne može ženska pesma, može se pevaći. Može. Čekaj da sam drugi. Imaćeš malo... Pa ne možeš, šta kako? Da promenim. Ne možeš. Ne možeš da se promenim. Fora. Mogu, hitna pomoć. Sad kao ne znaš, pa znaš pesmu. Fora, pa... Znam ne, brate, blam. Pa imaćeš pomoć. Što blam? Ide ti muzička podrška, ostavi to. Bože, što blam? Ne blam, brego, ne znam reči. Pa evo ide muzička podloga. Ne znaš reči, peo si sa mnom hiljom. Na. Dobit ćeš muzičku podlogu, čekaj. Ajde. Svi su drugi pojede, ne mogu da bova. Ti smo sam pomoša, na drugi pene bila. A to si kasno shvatila. Domoć slažila. Ti smo sam pomoć slažila. Ti se ja. Dalje mogu. Nije to bilo loše. Nije to bilo loše. Voli me, ali izvinite zbog reči. A, igraš uz... Pa bolje Gaje da je otpeo pesmu. Ljuba nudi ljubav. Gru. Gru, pokojni. U, dobro je, super. A kako će džusk? Hajde, dobro. Ajde, sad će... Ide. Orkestar je spreman. On je igrač. Natke, a to je to. Slobodni ste. Pa da, nećemo da vas malo tretiramo puno. Stvarno, Ivan. Pa ne, ako te... Si oduševljen, jel da? Ne, žao mi se, nisam, ne znam reći. Stvarno, ne znam, šeći peo sam za hiljadu puta. Strašno. Ajde da vidim. Kako bude njegova pesma. Kako ide? Pa i ti peo. Ne. Gledaj, šta sam radila. Jedna. Šta sam radila? Lokala do lokala. Zato što ne pevam žensko. Koju igramo, koju pevamo? Nema veze. Šta? Ne znam. Igraš ili pevaš? Pevam. Hej, Dak, ti si mrak. Može? Može. O, pa to je super. Imaš podršku? Ajde. Muzičku? Hej, Dak, ti si mrak. Čekaj, čekaj, snime. Ali da pevamo ili šta? Da, sad će krenuti muzika. Si pevala, Natalija? Da. Pevala. Mislim, čuo ovdje. Igra šuz? Nisko mi je. U, leto je Džogani, jeee. Može? Može. Jer sad ćeš te koreografije? Da. Čekaj. Ajde. Ja mogu samo, kad bude pošpik, ako bude. Bić. A? Sad. 3, 2. Šta da ti kažem, ne mogu da te lažem, nema više vremena, treba promena. Pa niste baš izabrali najbolji deo. Pa ima cijela, ja mislim. Dok ne otkim. Što je frem? Da li je važno da me nađeš, ili bez mene da se snađeš?
bolje bez mene. Do sutra bit ću sama, priča o nekom tamo, ko nije znao, bit će mi žao. Da to je, gde si ti, ne znam gde si ti, a to bi... Bravo! Ali to ide ovako. Sani, Sani i Baki to znaju, oni su džuska. Tako je, da. Dobro. Tako nešto. Dobro si, dobro. Eto, hvala. Asistent, kamerman, možete doći. Hej, da. A mi, mi da dođemo. Ja sam mislio da to kao ide samo Natalija. A što? O, nema a šta si ti, izvini? Što bi bila fora da izvučeš sad Ivana u pes? Da, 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 može. Evo, ja ću da stavim ovdje. Da je stvarno sram te bilo. E, evo ga. Ne znaš hičinu, brat. Nama mi zajebno. Da se mogu da ti kažem. Malo hičina, brate. Koju igraš, koju pevaš? Stražila. Dobila. Ajmo prvo pevanje. Dobila. Da se ne peva žensku pesmu. Što ima vezu? Wow, dalje je moguće. Koja pesma? Neću da kažem. Baki. Prepozna, ali mislim, moram da im javim. Samo Baki. Baki. Be free. To. Mrak. A, ali ne pevaš tu. Moj život je mrak. Moj život je mrak. Više nisam ni ja. Tvoj pravopad. Sunca drag. Nisam ti ukasila. Što meni nisi spasila. Ajde, imaš taj glas. Moj život je mrak. Više nisam i ja, tvoj povratak, bit će mi sunca zrak. Sve si ugasila, što meni si spasila. Pevam je ovu pesmu ponekad. Ponekad, da. Da, više traže ovu... Olovnu ruku. Olovnu ruku, traže olovnu ruku. Ali traže ovu za džuskanje? Za džuskanje. Noće vedre nad Srbijom. Noće vrela nad Srbijom. Može, šta? Pa da odlumi njih ili da... Ne, ovo... Sani, šta radi? Tako da se senti kako beš ono. Sani! Nema se bramira, čao. Neka neka igra čovjek. Pa šta, koje ovo igranje? Pa kako oni igraju? Mora njih da izimite. A ne moraš, igri svoje. Ja ću se ubila. Ona bi sad voljela da ja otkinem kao da nešto. On je nije i fora da otkinemo sad to. Pa ne, da, pa bez veze. Pa da. Baki. Vidio ovo. Vidio ovo. Da li si realan? Kako je to džuskanje? To je džuskanje, ala... Noć je vrela na Srbiji. Da, papuče, evo. Posle kažete da niste pravi. Isto dve. Pa mora da ti mora da ga stresiš. Ovdje je ostala jedna. Koga bre? Dobro. Čuti bre, ti bre. To si igra. Marina. Uz koju igraš? I kako su zove ona? Što te tukla, čuti. Češ prvo da igraš. Ajde, divi. Čuti bre. Kako zvala? Mila, Mila, kako zvala ona njegova? Zajko. Pa ne znam, ne možeš da zove. Ne. Imali smo oči boje duge za igranje, ali baš ne može da se igra. Ajmo. Evo ti ovo. Ne znaš kada da se neće snimati. Moš. Bunda. Igramo uz bundu. Može. Igraš uz bundu. Bunda, bunda. Idemo! Tako je, Natje. Bez mene, bez nje, bez mene, bez nje. Emi bunda. Evo, ovo je. Bravo, bundica. Bravo. Da vidimo. Pevanje. Funky G u samu snu. Do ja. Gde, ajde. Vrh. Sad će podrška. Ne osjeću mir svoj, možda ti to je telo kao ja. I pamtim tvoje lice, pamtim tvoj glas, a znam da samo u snu ima mjesta za nas. Više niko kao ja, ne osjećam mir svoj, možda ti to je telo kao ja. I pamtim tvoje lice, pamtim tvoj glas, a znam da samo u snu ima mjesta za nas. Ljubav postoji za nas, mnogo se toga izgubilo, a od svega ostaje vera.
Hej! Ljubav postoji za nas. Mnogo se toga izgubilo, a od svega ostade strah. Ekipo! Bravo! Kada se nalazim u ovom delu studija, znate da ili igram magičnu kutiju sa mojim dragim gostima, ili, kao što će sada biti slučaj, tu dolazi moja sjajna pomoćnica i modni stručnjak, Marija Vitez. Ta-ra! Ćao! Dobro, došla! Ljubim ja lepotu moju. Kako se zove ovaj stil? Šta je ovo? E, ovo je nakit i korset koji radi moja draga prijateljica Katrijela, već sam je pominjala, ja mislim ovde, ja baš volim da nosim njene komade nakite. Inače, ne volim nakite, jedino tako nekad nešto njeno. E, znaš šta, uskoro nam se bliži kraj ove sezone, druže, i hoću da mi izdaš neki sertifikat da sam ja naučio, pošto u svakoj misli te pitam šta je ovo, da li ovo ide sa ovim, da li ovo, da li ono. Mislim da sam stekao bar dovoljno znanje da mogu bar neki taj sertifikat osnove poznavanja modnog nečega. Može? Može, naravno, sredit ćemo nešto. Ma koliko se trudio da skapiram ovo, kako ovo? Gde da stavim ovo ovako na glavu, ovako, da bi... Ne, pa ne ide sa ofingerom. Dobro, a da, dobro. Ovo je za specijalne prilike, momente. Da, to je baš onako malo ekstravagantnija haljina, sad ne znam koliko se vidi, ima dosta i perija i... Vrlo se vidi. Nezgodna je malo za nošenje, ali je baš efektna. Kome se preporučuju? Zgodnim devojkama? Pa zgodnim, pa i ne moraju da budu zgodni. Pa kako da ne bude zgodna? Vidi se ovaj ovde deo, da. A vidi se ovde, salčići će da ispadnu. Sa ravnim stomakom. Pa to je baš za neke ovako malo specijalne prilike. Dobro, ja se izvinjam, da. I zašto mi Jerry ono sa ofingerom? Ne, ali vidim da sam sebe upravo lupio ofingerom. Ne. Dobro, i ovde gornji deo ne mora. Ne mora gornji deo. Zato što imamo donji veš može. Može, malo se. Ali ne mora. Nazira se. Nazira se, dobro. I ovo je za svadbe, ispraćaj, krštenje i crvene tepihe. Da. Jel može? Da, može. I za neku dobru sliku. Da vidimo, da li sve ovo znaju i naše javne ličnosti koje su prošle nedelje šetale raznim gradskim događajima, mi ih uslikali, pa da vidimo sad mi to malo da ocenjujemo. Dušica Jakovljević i njena čerkica. Fino. Dopadaju mi se Dušicine sandale. Jednostavno crna haljina, lepo je stoji. Volim kad ima ovakvu frizuru. Kad nije previše natapirana. Čerka je baš lepa. I lepa mi je ova haljina. Jedino mi se ovde ne dopadaju njene cipele koliko ih vidim. Aha. Lepše su mi Dušicine, eto. Ali nije ništa greška. Super su mi. Ali moramo da pohvalimo Dušicinu čerku. Oblači se shodno svojim godinama. Ništa prenaglašeno, ništa previše, nego je baš onako lepo. Dobro. Sljedeća kombinacija. Kaja Ostojić. Fenomenalno. Crna, obična haljina. Obožamo ovu dužinu haljine. Sandale su super. I tako je dala tu ležernu notu sa ovim oversize sakom, odlično. Ovo je nešto što bih ja obukla. Frizura adekvatna za ovu priliku, jes sve. Frizura, šminka. Dobro, pa Kaja nam je putovala po svetu, znamo što se nosi, pokupila ona. Mogla je možda gornji veš. Misliš da nema gornji veš? Nema, pa vidiš. Šalim se, ne sveta. Super, super izgleda, odlično je ovo. Ali, okej, moglo bi. Ili oni flasterčići. E, da, to je super. Viš, i to sam naučio. To je baš zahvalna stvar. Treba i ja da naučim ovih nosa. Okej, sljedeća kombinacija. Mira Škorić i njena čerka. Porodična manifestacija je bila u kutiju. Dress code bio tamno, crno, ne? Da, crno-bela. Fina mi je ova haljenica, sviđa mi se na njenoj čerki, čerci. Čudno mi je iskreno, ja nikada ovo ne bih uz ravnu obuću iskombinovala, ali mi se dopada. Lepo izgleda. Lepo, lepo. Aha. A Mira s godinama izgleda sve bolje, ali da? Meni sviđa, da. Odlično mi je ovo, baš mi je i urbano i opušten mi je fazon i moderno i super mi se, dopada mi se ova jakna na njoj. Lepo izgleda. I ona je u ravnom, čini mi se, jasno? Jest. Super. Dobro, sljedeća kombinacija. Blizanac i njegova supruga. I Jovana. Jovana, upoznala sam je pre par dana, prelepa je. I baš je zgodna i ove neka žali iz haljina koliko mi se čini. I sandale su odlične, super izgleda. Nenad,
Je li mogu malčice da eksperimentiš nešto? Imamo crne košulje, crne pantalone i to je to. Meni smeta što nisu crne pantalone, što su crne farmerke. Ja bih baš na ovo crne pantalone. Da, ovo su farmerice. Da, ovo su neke farmerke i drugi odabir obuće. Ovo je onako ležerna varijanta, ali onda je treba malo da se poigra sa rukavima, da ih nekako zavrne, da ih gore navuče. Da napravi foru. Da, da napravi neku foru ili jedan deo košulje da uvuče u pantalone. Ovako mi je okej, mislim, crno je. I da vidimo sledeća kombinacija. Voditeljka Tanja Rađenović. Za moj ukus, previše zavrnute pantalone. Samo da je jednom ovo što je podavijala odvila, dobila bi efekat mnogo duže noge, zato što kad se pokrije list, tačno se za toliko koliko je pokriven dobije na toj dužini, znaš. Ja volim te tri četvrte, u stvari ovo je nekih sedam osmina, ali samo za nijansu, eto, duže da se vidi zglob, ris, bilo bi odlično. A ovako je okej sve, da. Dobra je frizura. Da. Dobro, Tanja je negovana. Okej su mi nešto svi, nisi mi nikog dao koje neki promašaj. Pa ne, ovo je sve bila na istom događaju, su svi bili, baš se potrudili, što bi se reklo. Tako da, Tumon, možemo da biramo pobednika i... Kaja. Kaja je pobednik. Pa i Jovana, ne znam, njih dve. Pa nekako, ako i Jovana ide u paketu sa mužem. Onda Kaja. Ali imamo gubitnika? Pa hajde, zato što je jedini muškarac među ženama. Pa neka bude Nenad. Pa dobro, on u paketu ide sa Jovana. Pa kako sad, koga da stavimo? Pa da nemamo gubitnika. Da nemamo, nemamo, niko misli da je nešto loše. Ove nedelje smo dobro onako duše i otvorenog srca i nemamo loše obučenog. Da, ja sam nešto fino u poslednje vreme. Da nisi trudna? Ne. Ako bude, saznaćemo prvi ovoj emisiji. Ne, od mene dosta. Jedno dobro. Znači, Kaja je pobedila, niko nije bio najlošije obučen, što je super. Znači da smo vodili računa o devanju. Ja ti se zahvaljujem što si ove nedelje bila sa nama. Družimo se i sledeće nedelje, tako? Aha, vidimo sledeće nedelje. Ljubim moju pametnu glavicu. Zdravo svima i dobrodošli u Mašin izazov. Verujem u to da svi mi volimo da pravimo neke proslave, da li su to promocije pesama, da li su to slave ili bilo što drugo, a ovoga puta idemo na rođendan Aleksandre Mladenović, ali i promociju pesme, a izazov će biti da pogodi što smo joj to pripremili za njen najlepši dan. E pa Aleksandra, prvo srećan rođendan i srećan promocije pesme. Hvala. Šta si poželjala sama sebi što se tiče rođendana? Poželjela sam svašta nešto. Poželjela sam da dobro prođe album, naravno. Poželjela sam puno zdravlja i jednu iskrenu pravu. A reci mi, voliš poklone? Pa volim, ali dobijem ih samo kad je rođendan. A kad tebi rođendan, mi smo pripremili jedan poklon. E sada, izazov je u tome da ti pogodiš šta smo mi tebi pripremili, tako da ti molim da zatvoriš oči. Uvijekno baš je lijepo i zahvaljujući tvojoj kumi Vanji Mijatović smo saznali šta ti voliš. Evo, što ti je neki kao hit što si daži. Izvodi ti hit. Ne priti se. Neka krema. Dobro, ali koji miris? Ovo je bekutan. Može ti ovo više pomoći da shvatiš duba i druga stvar. Ja lava! Pa ti se sviđamo! Pa kako na ovom jedanim će kopaju lijepo kući sa onom slike od lavande i sve što kupujem. Sve što je rezano za lavande, ja stalno kupujem, da. I sad imam još jedno pitanje pred sam kraj. Koga bi ti tako volila da izazoveš od svojih prijatelja, kolega na neki izazov za nečiji rođena da smisla šta i kako onda pokona nešto? Drano čekaj da volim. Imaš ovde više stvari za nego tela i kože. Hvala. I hvala ti što si bila deo Mašinog izazova. Tako da... Videli smo Mašin izazov i to je otprilike znak da se bližimo kraju druženja. Drugari, meni je bilo lepo. Uživo sam. I malo i neočekivano bilo, iako od vas sve mogu da očekujem, bilo je neočekivanih momenata. Misliš, pojeli smo banane i to. Pa, dekoracije. To je iz moje bašte, sve je to. Jao, divno, uf pa.
Šta možemo da očekujemo kad ste vi u pitanju? Šta ćemo da najavimo? Ima neke lepe stvari koje ćemo da spomenemo? Ima, evo, da možete da pogledate, znači, u sledećih mesec dana dođite na naše nastupe, da se družimo i da pevamo, naravno. Ivan ima zadatak da nauči hitnu pomoć. Pozdravljam svu publiku koja dolazi i hvala vam zaista što nas toliko volite i što volite naše pesme. Zaista nam to mnogo znači, pogotovo meni. I evo, naravno, zahvaljujući da kažem, klincima i publici koja nas prati. Ja sam uradila cover jedne svoje stare pesme. Upravo sad treba da uradim ovaj, da ga ekranizujem, tako da ovaj, uskoro očekujte malo drugačijem izmenjenom aranžmanu. Koja pesma? Pa neću da otkrivam. Neću da otkrivam, tako da eto, ovaj, dođite da se družimo i da pevamo i da đuskamo zajedno. Na mom Instagramu možete pogledati u kojim gradovima. Kojim diskotekama, klubovima. Hvala na divnoj energiji svima onima koji dolaze na naše nastupe. Samo tako nastavite i mi ćemo i dalje da postojimo. Da. Baki? Pa šta reći, stvarno je dobra emisija. Ja sam pratio, onda i sveća se kad sam prošli put bio, rekao si da radiš novu emisiju i mogu ti reći da je ovo sve super. Stvarno je dobra emisija. Malo duže traje, ali okej. Okej, daš, imamo vremena. Daš, nije kratka emisija. Ne, nego smo gladneli malo. Svako nešto kaže i lepo smo se družili. Sledeći put sponzori, izvini. Tako je, tako da... Sponzori da se jave. Tako da ću uvek se odazvati tvoj emisiju. Uvek ti znaš da ja volim da dođem i drago mi je što si uspeo na neki način kao pravi voditelj. Postao si stvarno dobar i voditelj i dobro ti ide ovo. I da nas spojiš. Tako je, od srca ti želim sve najbolje. I kada, meni je drago prvo što je ovakva ekipa s Ivanom, sam uvek u emisiji kad god smo zajedno ovako, Cani i Natalija, ne znam. Mnogo je bitna ekipa, pogotovo taj spoj koji imamo, taj spoj naše energije. Vidio si sam, to ide sve. Tako je. Mi nama na neki način se ljutiš, nećemo ti oduzeti posao, ali mi sami sebe ispitujemo i pitamo. E, ali ovo je milina za svakog voditelja. Da, tako da nećeš imati, nadam se, ovakvi gosti kao mi. Nažalost. Ja ti to kažem, radit ćeš svoj posao onako kako voliš da radiš i lepo ga radiš, tako da malo smo ti pomogli na neki način. Malo više, malo više. Što se tiče toga, a što tiče mene, ja imam, ne radim možda ko Sani i Natalija, ali imam neke privatne žurke, nastupe ovaj mesec i sledeći mesec. Mogu da ti predložim nešto? I ovako javno. I radit ću. Mislim da treba da kreneš da radiš jednu emisiju. Da budeš voditelj kao emisiju neku starih hitova, na primjer, da budeš eto. Da, evo, hvala. Što je dobra, na primjer, eto, preporuka. Eto, super, hvala na oču, hoću, nešto ja i planiram. Pa to je njegov ideja sa TikToka i tato. Pričao sam ti ja, pričali smo o tome šta moj je plan, to da radim. A drugo, ove što tiče, radim i imam već dve pesme u fioci koje stoje, ko zna koliko godina, nikako drugim spot. To nisu ove fioke kod tebe u emisiji, ali... To su neke muzičke fioke. Tako je, moje nove dve pesme koje već dugo stoje. Tako da nekako sam, ne zašto, više ovo radim više iz hobija. Nekako imam neke druge planove, a ovo ću raditi iz ljubavi prema onome što ja ceo život volim da radim, da pevušim, da pevam i da moja publika i ljudi koji poštuju moj rad i vole moje pesme imat će prilike da čuju ove nove dve pesme. Eto, to je to. I nadam se da će brzo doći da se vratim u svoj grad i da nastavim sa svojom... Držim fige da bude sve onako kako si ti želao. Da dođeš u rodnu grudu, brate. Da. Ivane, šta ćemo mi da najavimo kada ste u pitanju? Jel najavljamo? Pa najavljamo, da. Stvarno, sva ova energija, ovo što su rekli Sani i Natalija i tako dalje, se zaista onako obnavlja. Ja osjećam taj neki vibe u samome sebi. Osjećam publiku koja je tu negde uvek sa mnom, da li na nastupu, da li na TikToku, kad sam u live-u po 10-15 ljudi, nije ni bitno. U principu, bit će sada novih pesama. Imamo, što baki kaže, u fioci, imamo čak isto i ovaj cover, što je rekao Natalija, to mi je interesantno. Isto je jedna ili dve pesme koju ljudi kad čuju dan danas, a najinsistiranije je mog druga Marka, koji mnogo voli te pesme, vjerojatno ćemo da ih uživimo. Da kažem, da ne kažem, ali mislim, mladost ide muku i tako. Da dodam, izvini, ovo što kaže Ivan i Natalija, mi u stvari ne trebamo da radimo nove pesme. Ne trebamo, da imamo dosta. Imamo toliko dobrih pesama koje ljudi su željni da ih na neki način ili se prepeva i rade kaveri. Verujem kad ti kažem, to je to, ljudi dalje slušaju, ali eto, to je dovoljno. Mi smo nešto radili što dan danas traje i ne treba nam nove pesme raditi, sem raditi neke kavere. I refrešujemo te da... I pored toga samo imate tu jednu novu pesmu koja se zove Ljubav i to će biti onako u fazonu nešto malo džiboni vamo tamo. To je neki moj onako odavno što želje da pevamo u tom fazonu, pa
napravio sam to, ali kažem, ove su ipak naše pesme, što je rekao Baki, ostaje legenda, samo treba da ih oživimo, možda sa novim aranžmanom, kad se kave radi, sa nekim novom ekranizacijom, spotom i tako dalje, ali toga će biti sigurno, jer prosto ljudi osjećaš da vole to. Tako je. Ja vam držim fige da sve što ste planirali da bude baš tako kako jeste, bilo da su kaveri ili nove pesme, ovdje smo dobrodošli. Hvala i hvala ti što ste nas pozvali. Pozdrav svim gledalcima i tvoje misle. I ostali uvijek tako divno. I svim onima koje vole 90. i 2000. i tako dalje. I puno tebe volimo mi. I ja vas volim. Mi tebe volimo i da Bog da ti živala ova emisija stotinu godina. Da Bog. Tako je. Hvala vam puno. A hvala i vama što ste nas gledali. Ostanite uz naš program, a mi se vidimo već za nedelju dana. Prijetno i doviđenja. Ćao! Koliko meljamo! Nema nas više!